Ja pamtim da kada smo završili tu pesmu, ja sam već tad, znači pre 2,5 godine, rekla ovo će sigurno biti intro, bit će prva pesma na albumu. Baš mi je trebalo da se tako nešto desi. Stvarno ima toliko anegdota i zanimljivih nekih detalja, počevši od te pesme sa Mimis, to je Sandra Miličenko. Sobi mi šalje taj kao demo da ja čujem. Evo, sada se bukvalno ježim. Mnogo ljudi se prebacilo na TikTok. Na to, na primjer, ne mogu da se naviknem na te ubrzane verzije kao se ni da izbaci ludilo pesmu Level i vidim na TikToku da je uglavnom našno... Šta god da radiš, mislim da će uvek i zauvek biti najupečatljivija ta neka prva slika. Kad se pojaviš, to si ti. Odlučila sam se za psihoterapiju u trenutku kada sam mislila da mi nije nešto pretarano potrebna. Opet me uhvatila nespremnu. Jer sam ja totalno očekivala, znaš, odmah ćemo da krenemo s roditeljima. Ili tako nešto. A ona je došla i onako sve vrlo onako simpatično i šarmantno. Kao pričaj mi o sebi, kako bi opisala sebe u 10 reči? Ako se ne varam, tako smo krenuli razgovor. Ja sam krenula da plačem. Zdravo svima, posle kratke letnje pauze ponovo pratite podcast Tampon Zona. Hvala što ste bili strpljivi i što ste na anketi u storiju odgovorili da jedva čekate nove epizode. Tako da sam ja imala težak zadatak i veliki pritisak da napravim neki veliki comeback. Hvala što ste pratili sadržaj dok nije bilo epizoda i što ste podržali Tampon Zonu bilo kroz web shop, donacije ili subscribe-om na kanal. Ako se još uvek niste subscribe-ovali na kanal, možete sada to da uradite. A ja imam veliko, veliko zadovoljstvo da je sa mnom danas jedna žena koju pratim bukvalno od njenih prvih dana i prvi put ću imati priliku da pričam sa njom malo duže. Sa mnom je danas, neću joj preterujem sad sa dugom najavom, sa mnom je danas Sara Jo. Saro, dobrodošla. Bolje vas našla. Iva, napokon. Da, konačno. Uspjeli smo da se uklopimo. Jurim, ali eto, ali u pravom trenutku, ja mislim. Jurile smo se. Da. Ja sam jedva čekala stvarno da snimimo ovu emisiju. Znaš, verovatno si ispratila i kroz storije da najviše na svijet volim kada putujem da slušam tebe i tvoje goste. I stvarno je moja čast što sam ovde. Ti dok putuješ slušaš mene i ja tebe, da. Kako je to divno, obožavam ako na početku kad krenemo da crvenimo. Da, ljudi, da se zahvaljujem ljudi me obično pitaju kao šta slušam u kolima, vrlo često su zapravo to podcast i nije muzika. Ponekad mi baš treba nekako da se isključim od takve vrste, da kažem, sadržaja, nego da uživam u nekim novim pričama, emocijama, da. To je definitivno nešto što krasi tvoju emisiju. Jo, je divno, hvala ti puno. Sad mi treba pauza da ovo sve ispisujem, ali ajde, idemo dalje. Rekla sam da je pravi trenutak i stvarno mislim da jeste. Izašao je tvoj prvi album i možda bismo za početak mogle da proćaskamo malo o njemu. Ti si prisutna na sceni 10 godina, je li tako? Da. Znači, mrzim to kad krenem da brojim šta je bilo, kad je bilo i da krenem sa onim u moje vreme, ali fakat je prošlo 10 godina. Da, i meni je teško da poverujem, moram priznati, jer neke stvari stvarno deluje kao da su se juče desile, a zapravo mislim da je, ne, prošle godine je bilo tačno 10 godina od prvog Glasa Srbije, tako da prošle dosta vremena. Bilo je to sadržajnih 10 godina. Jeste, mislim ti si sve vreme nekako stvarala i bila prisutna, ali sad se desio taj prvi album. Iznenadila si me, mislim da si sve iznenadila jer nisi dugo najavljivala ili ja nisam ispratila. Baš je bilo bum, nešto kao moj album izlazi za 3 dana. I svi su se onako baš iznenadili, ispratila sam reakcije. Ali baš je izašao u nekom trenutku kad sam ja krenula razmišljam da li se albumi još uvek dešavaju uopšte, kako muzika danas funkcioniše. Znaš, jer vidim da neki izvođači, izvođačice izbacuju albume, neko radi to samo sa singlovima. I baš me zanima sad šta ti misliš, zašto si rešila baš sad album i da li je album nešto što je dalje živa stvarka? Da, pa ja sam se odlučila, to jest u glavi mi je bila jedna misao, to je sad ili nikad. S obzirom na to da se album odužio, radili smo ga, ja mislim, oko 2,5 godine i nikako da dođe pravi trenutak. Stalno se nešto prepravljalo, stalno se nešto dodavalo. To ti je tako u studiju, pogotovo kada je više ljudi uključeno. I onda sam rekla svojoj ekipi,
zapravo još u maju da želim da izađe što pre. Ponadala sam se da će to biti maj mesec, međutim maj mesec nije da je bio jedan tako lep mesec i period, svašta nas je nešto zadesilo. I onda apsolutno nikome od nas nije bilo do muzike, čak smo i slabo bili u studiju. I onda kad je malo prošlo vremena, kada smo se svi sabrali koliko toliko, u junu sam ja rekla tu misao kao sad ili nikad, ljudi, molim vas, proći će me nekako, već me predugo drži to uzbuđenje, adrenalin, više sam počela da gubim osjećaj za neke pesme jer su neke nastale pre skoro tri godine. I onda su svi ubacili u brzinu i uspeli smo da završimo te neke poslednje finese u ono rekordnom roku i zapravo plašila sam se da najavim prerano, to jest nešto preterano unapred, jer nisam bila sigurna koji je datum. Mm-hmm. Znači, ja sećam se da je album izašao, to je bila neka sreda. Mi smo noć između nedelje i ponedeljka završavali neke poslednje detalje oko miksa, bukvalno do 5 ujutru, jer obično streaming platforme funkcionišu tako da ti moraš par dana unapred da okačiš. Da pripremiš. I onda je bila histerija tog vikenda da se sve dovrši. U ponedeljak ujutru smo tek imali sadržaj i onda kada sam ja proverila da je sve okej, kao u redu, večeras ću da okačim najavu i ne samo da sam iznenadila svoje ljude i publiku, nego sam iznenadila i sebe. Kao, wow, ovo se stvarno dešava. Da, baš sam imala veliku tremu od tog prvog ono, posta na društvenim mrežama, ali su me reakcije baš ohrabrile. Nisam znala šta da očekujem, ali su sjajne bile reakcije još tokom tog prvog, da kažem, dela promocije. Kakve su reakcije sada na album? Eto, malo već se vrti neko vreme. Evo ja mogu da ti kažem neko svoje prva zapažanja. Bila sam na odmoru, nisam odmah ukačila da sve baš dobro preslušam, ali sam ga odmah pustila, rekla sam ti. Rekla sam ti da mi je bilo spas, pošto sam bila sa svekrom i svekronom na odmoru i bilo mi je super da stavim slušalice i nestanem. Nadam se da ne slušaju moje podcaste. Kao moram da se spremim za emisiju, izvinite. Neke pesme su me iznenadile. Ono što mi se sviđa jeste što si dopustila sebi da pokažeš više nivoa sebe. Nekako smo te gledali kroz jednu perspektivu manje ili više do sad, a sad si neke nove strane pokazala. Ono što se meni dopalo jeste to nešto mračno. Što je izašlo tu, naročito pesma Zlo, je li tako? I ta slojevitost zapravo, dakle bilo je tu su različite neke pesme, ali i različite emocije. Jeste. Moj favorit je Sudar, malo pre si pričala, pomenula si pesmu, ne samo zato što si radila sa Bojanom, nego mi se najviše sviđa taj neki vibe popa kraja 90-ih, početka 2000-ih, zato sam volela i Mili mnogo. Ali eto, kakve su reakcije? Malo sam gledala društvene mreže, sad neki pišu previše seksi, neki pričaju ovo, neki ono, kakve reakcije dolaze do tebe i kako se tebi čini sad kada pogledaš tu lavinu komentara koja stiže, verujem? Različita mišljenja, hvala Bogu, jel? Da. Zato smo i želeli da napravimo takav album da zaista ima svega. Da bi bilo za svakoga po nešto, jer je to i moja neka suština. Dakle, nikad ja nisam bila jedan stil, jedan žanr, jedna tema i tako dalje. Stvarno sam volala svašta nešto da isprobam poslednjih 10 godina. Kada se pogledaju singlovi, zaista su onako, tu je, naravno sve vreme se provlači pop i R&B, ali sam stvarno volala da eksperimentišem u studiju. I taj rad u studiju sa tom ekipom iz Basivitija mi je zapravo mnogo pomogla da se i prepustim. Imala sam ja, malo sam se onako suzdržavala, ponekad sam se
plašila da se prepustim nekom svom osjećaju, nekoj svojoj želji i tako dalje, ali taj rad u studiju sa tim ljudima, kao što rekoh, mi baš pomoglo onako da se opustim, da ne razmišljam previše. Mislim da je to point albuma. Zapravo kada ti radiš singlove, previše si fokusiran na jedan, mogu da kažem, projekat, a ovako kada stvariš više pesama odjednom, onda si malo laganiji. I u prvom mahu sam bila pomalo ljuta što se toliko odužilo, što se toliko čekalo. Baš je bio veliki pritisak. Ja sam u nekom trenutku rešila da ne kačim ništa dok nemamo finalni proizvod svih ono 10 pesama gotovih. Dakle, trajalo je to čekanje i prvo sam se tako kao jela, jao. A sada kada sam preslušala album, baš sam srećna što se toliko dugo radio, jer mislim da pesme ne bi bile toliko različite i ne bi bilo toliko različitih priča i emocija da se nije desila tolika vremenska razlika maltan između svake. Naravno, bilo je tu i dosta različitih saradnika, pa su zato tako šarene, da kažem. Ali mislim da je zapravo na kraju učinilo svoje to što se dugo, dugo radilo. I mislim da živimo u vremenu gde se svašta nešto radi zbrzano, usputno, i mislim da je to onako najveća greška za kreativni rad. Da postoji bilo kakva vrsta pritiska, da li je to zbog vremena, vremenski neki pritisak ili bilo šta drugo, tu stvarno trebaš da se prepustiš i da sačekaš trenutak. Dakle, jedan dan može da se desi muzika, ne treba da forsiraš tog istog dana da mora da se desi tekst, nego da lagano nekako radiš na tome. Jeste, ali globalno sad je ta neka atmosfera hitnosti koja mene isto užasno nervira. U svemu, da. Ne samo u muzici, definitivno. Da, i jeste da verovatno možda negde i društvene mreže to diktiraju, da uvijek imaš neko ko čeka nešto da objaviš, da pustiš, da stvoriš, da se obratiš nekom. Ja sam imala par situacija gde uopšte nisam procenila da je treba nešto da se obratim, ali onda shvatiš da ljudi kao čekaju od tebe da izađeš sa nečim. A sad sam by the way shvatila da ti nisam odgovorila na glavno pitanje, pošto si me pitala da li se sluša slobodno, i tako dalje. Izvini ako te prekidam, nego bi mi bilo žao da ne kažem to, jer mislim da ljudi nisu svesni da se zapravo menjaju vremena što se tiče slušanja muzike. Ljudi su se jako, jako prebacili na streaming servise i mislim da su željni albuma. U poslednje vreme, zapravo proteklih nekoliko meseci, jako puno albuma izašlo. Različiti žanrovi su u pitanju, ali mi ono beskreno drago što se to dešava, jer sam imala osjećaj do pre nekoliko godina da je fokus bio na singlovima i da je ljudima to kao bio recept za, ne za uspeh, nego kao to ti se jedino isplati. Da ne rizikuješ previše sa tako velikim zalogom i tako dalje. Sad vidim da se to promenilo, da ima zaista mnogo slušanja zapravo na streaming servisima i to me beskrajno raduje. Da, i ja kao slušateljka negde se, znaš, najviše se obradujem kad vidim da je neko pustio cijeli album. Da, pustiš ovo kao i pesmu poslušaš ide. I to je to, a ovo baš hoćeš da izvojiš neko vreme, da mu se posvetiš, da razmisliš o tome. Tako da meni je to ono kao da si dobio neki veliki paketić od nekog koga voliš kada izađe album. Da, i bolje nekako upoznaš izvođača. Ovako je sve kao malo po malo, ono, zalogajčić po zalogajčić. Ovako stvarno može da imaš neku širu sliku. Zato su se možda i ljudi iznenadili za neke stvari ili me nisu tako zamišljali, jer sam presporo izbacivala. Stvarno sam bila, mogu sad već da kažem, bespotrebno temeljna. Mislim, u neku ruku bespotrebno. Znam da je to i vrlina i mana uglavnom, ali da, i te kako treba stvarati na taj način da se ne opterećuješ, prepustiš, nego da stvaraš i za sebe i za svoju publiku i da prosto se ne ograničavaš.
Imaš, sad možda sam ja promašila, ali sam dve saradnje zapamtila, sam imi Mercedes i Bojana ti je oko sudara pomagala. Verujem da dosta slušateljki zanima kako je, kako se uopšte desila sa saradnja sa Mimi. Negde sam čula da je trebalo da radi samo tekst, je li tako? Jeste. I onda je upala, da, i čak za, se pojavila za skroz. Za svaku pesmu stvarno ima toliko anegdota i zanimljivih nekih detalja, počevši od te pesme sa Mimi, to je Sandra Miličenko. Mislim da je Sandra Miličenko bila među poslednjim pesmama. Cobi ja u studiju više ne znamo šta. Mnogo je veliki pritisak zapravo kada ti ostanu dve, tri pesme. Mislim da u tom trenutku da me falilo još dve i kao, šta sad? Jer sada već dobijaš taj pritisak da ti treba da upotpuniš i zaokružiš sliku, priču. Mislili smo da neće biti dueta. Ja sam zapravo želela više dueta, ali kad sam shvatila da je prvi album i da bi mi vjerojatno 10 pesama 10 dueta bilo, onda smo se dogovorili da zapravo nemamo ni jedan duet, da je tako bolje za prvi album, za album Prvenac. Međutim, krenuli smo taj proces za pesmu Sandra Miličenko i shvatili smo u nekom trenutku da nam treba neka žena u studiju koja će malo da zabiberi tu priču, koja će da da novu dimenziju tekstu, i Cobi je odmah pomislio da bi trebalo da se zove Mimi. Mislim da je on prvi predložio, ja sam se odmah oduševila i potvrdila, jer zapravo godinama priželjkujem da radim sa njom, ali se nekako nije namestilo. Ali da, kao prva zamisao je da zapravo ona dođe kao saradnik. Ona je došla do studija jedan dan kada ja nisam bila tu, mislim da sam imala tog dana nastup, i ona je radila samo sa Cobijem. I sad, da bi ja čula tekst i melodijske linije koje su oni tog dana uradili, Mimi je ušla u gluvu sobu da zabeleži ono sa par take-ova. Cobi mi šalje taj kao demo da ja čujem. Evo, sada se bukvalno ježim. Ja kažem, Cobi, sačke, znam da ovo nije bilo u planu, ali mi toliko dobro zvučimo, jer sam ja session pre tog već neke stvari snimila. Tako da na tom demou bila ona, ja, ali zapravo i Cobi. Ja bih jako voljela, ne znam da li bi on želeo, ali da jednog dana pustim taj demo gde je on neke delove snimio. To je zvučalo genijalno. Jako sam se teško odrekla od Cobi, ali smo se na kraju složili da to bude samo duet Mimi sad i mene. Sad mi zanima koje delove on. Ma, besne sestre. Besne sestre. Da. Genijalno. Tako da smo se brzo odlučili nakon tog njihovog druženja da zapravo to bude duet. Ja sam pisala Mimi, onako malo me bilo sramotica. To jest, imala sam tremu šta će da kaže, jer ne znam kakav je plan. Više puta smo se mi kuckale i znam da koliko ja imam poštovanja prema njoj, da i ona ima poštovanja prema mom liku i delu, da kažem. Ali opet ne znaš da li je fokus negde drugde ove godine i tako dalje. Međutim, ona je odmah odgovore kao apsolutno da. I eto, to je priča u vezi sa Sandrom Miličenko. Mislim da ste super kliknule zajedno, da. Iako vas verovatno niko ne bi spojio sad i pomislio, da. Tako da je baš bilo iznenađenje. Ja, znaš šta je zanimljivo? Da. Što smo mi tek sada, ja sam bila na nekom putovanju sa drugaricama iz srednje par nedelja pre nego što je izašao album, i u kolima ja njima pustim Sandru Miličenko kao devojke, ispratili ste neke pesme, ovo niste, želim da čujem vaše mišljenje. I one kao, ajde da vidimo, i ja im pustim, one se raspamete, i jedna drugarica, ponavljam iz srednje, kaže, jel ti znaš da je Milena išla sa nama u srednju, naša generacija? I ja kao, šta? Mimi ili ti Milena je išla u treću beogradsku gimnaziju gde sam išla ja i cela ta ekipa koja je bila na tom putovanju. Ja sam to tek tada otkrila. Nikad se nismo... Sećaš ili... Sećam se, ona je bila, baš smo pričale o tome, bila je vrlo ekscentrična. Već tada baš je bila pojava, bila je jako cool, imala je kratku kosu i svi su znali za Mimi. Ja nisam bila nešto preterano ekscentrična u gimnaziji, baš sam bila štreberko.
Ovaj, tako da putevi nam se tad nisu spojili, ali smo se oduševile kada smo čule da smo bila ista generacija, da smo i shvatili da smo da imamo neke zajedničke prijatelje, poznanike. I eto još jedan fun fact da. O nama dvema. Strava. Pomenuli smo i Bojanu, ne znam da li si ranije sarađivao s njom, znam da je voliš, isto mili, kao mili. Ja, da, na mili mili, tačno, jeste. Da. Muškarčina, bože. Zašto Muškarčina nije na albumu? Za malo da zaboravim Muškarčinu, da to, da. To je evergreen, zna da bi se Bojana sada naljutila. Kako možeš Muškarčinu da zaboraviš, to je evergreen, Saro? mnogo volim Bojanu. Slušala sam ono, sve njene pesme još pre nego što smo se upoznale i pre nego što smo radile. U nekom trenutku ona prešla u Basivity i tu smo krenule da se ono družimo u studiju. Mislim da je prva saradnja bila Mili Mili. Tada me očarala. Mislim, stvarno ona je posebna, ali njen pristup radu je jako, jako poseban. Tako je sve lagana, opuštena. Ona me stalno zapravo vraća tamo gde bi trebalo moj mozak, to jest u pravcu u kojem bi trebalo da ide mozak tokom kreativnog procesa, jer se ja previše opterećujem, previše razmišljam. Sarita, ajde uđi u gluvu sobu i otpevaj to, pusti se malo, ili kada radimo tekst. Sarita, ajde, kao, prepusti se i ćuti. Jeste, ali ona je baš, evo, gledali smo skoro izaš, eto, da predložimo ko je možda preskočio, Agelastov session sa Bojanom Turišević, da, fenomenalan, genijalan. Ali tačno u njemu vidiš koliko je ona samo u muzici. Znači ona kad izvodi, tačno vidiš da nestane sa ove planete i potpuno je u toj nekoj emociji u kojoj je pesma. Jeste, neverovatno, je šarmantna. Da. Neverovatno. Dakle, satima bih i gledala kako nastupa i verujem da bi se i publika složila. Kogod je bio na njenom nastupu, zna koliko ume da zabavi dobro ljude i da ih uključi. Taj moment mnogo, mnogo volim kod nje. Ali da se vratimo na studio, da, prvo me oborila s nogu kada smo radile Mili Mili, a onda naravno i kada smo radili Muškarčinu. Ona ima baš dobar osjećaj za, da kažem, finalni proizvod. Još kada nismo ni na 50%, ona ume to dobro da zamisli. I sad već sam naučila da ne brigam da se u potpunosti prepustim. Tako je bilo i za Muškarčinu, jer naravno da sam ja, kao i uvek tada, imala milion pitanja, potpitanja, nekih nesigurnosti, da li ovo, da li ono. Ona je već tada osetila da će to biti to i da iskoristim njene reči da će to biti evergreen sak i to će svi da pevaju od mog Dušana do kao naših baka. I stvarno jeste tako bilo. Baš smo sa tom pesmom, ja mislim, proširili moju publiku. Kao, pronašla sam sebe u toj pesmi, a opet je bilo nešto sveže i drugačije od onoga što sam radila. Jeste, ona je baš malo onako novo u odnosu na i u muzičkom smislu. Malo je bilo etna. Da, da. To je možda bila glavna razlika od onoga što sam radila do tada, ali mi je baš prijela ta promena i beskreno sam uživala u tom procesu, stvarno. Svi su bili toliko posvećeni i željni da daju sve. Cobi, Luksoni, Bojana, nadam se da nisam zaboravila nikoga, ali baš onako jedan lep period u studiju. Htela sam da pomenemo i Zlo, ja sam je malo pre pomenula kao nešto što mi se posebno svidalo. Kako ti gledaš na tu pesmu, eto, i kako je ona nastala uopšte i kako je zaslužila mesto na tvom albumu uopšte? Za nju me najčešće pitaju i koja je možda najalternativnija po znacima navoda. Među najspecifičnijim, da kažem, na albumu i prva je. Često me pitaju otkud ona na albumu, najmračnija je, opet kao zaslužila je prvo mesto, dakle mora da postoji razlog. Mislim da je to zapravo prva pesma koja je nastala. Ja pamtim da kada smo završili tu pesmu, ja sam već tad, znači pre 2,5 godine, rekla ovo će sigurno biti intro, bit će prva pesma na albumu. Baš mi je trebalo da se tako nešto desi. I kada se presluša album, mislim da se da vrlo može da se shvati svrha te pesme. Prva je jer
bukvalno sve sam rekla što mi je bilo na duši i sve te neke emocije koje sam godinama skupljala, koje su možda kulminirale baš tada, pre 2,5 godine, i došla mi je kao neka vrsta terapije i neka vrsta ono, oslobađanja, prepuštanja. I posle te pesme se bukvalno dešava twist na albumu, kao ima svega i svačega, provlači se mračna atmosfera, ali nijedna nije toliko, da kažem, mračna i možda emotivna na taj način. Tako da nju baš mnogo volim i evo, iako je prošlo 2,5 godine, nisam se zasitila, baš je volim i iskreno jedva čekam da je pevamo na nastupima, i već sam zamislila ono, kad god mi se bude pružila prilika, vola bih da imam i te horove live koje smo imali na pesmi. Mislim da može baš da zvuči moćno. Pričale smo malo sad o tome zašto album i kako, ali istina je sad da se muzika mnogo drugačije sluša nego ranije i mnogo drugačije dolaziš do izvođača. Ja vidim da je kod tebe baš prisutno to da ljudi snimaju storije sa tvojom pesmom, reelse, na TikToku verujem isto da je da su popularne. Koliko te stvari su sad neki novi alati koji doprinose promociji muzike? I ono što sam ti dala zadatak da smisliš jeste, jel, ne znam da li si smislila, neki reels ili story koji neki fan okači o svojom pesmom koji si baš zapamtila i koji ti je omiljeni. Bilo je sad dosta i beskreno sam uživala u svemu tome, zato što je izašao album, pa je to sad se sveže i novo i verovatno ljudima više interesantno nego starije pesme. Promenilo se dosta toga proteklih nekoliko godina. Čini mi se da je ranije glavni fokus bio YouTube, eventualno Instagram. U nekom trenutku je zapravo Instagram postao ozbiljan medij za naš izvođač, za nas izvođače, ali u nekom trenutku se desila ta promena, mnogo ljudi se prebacilo na TikTok. Moram priznati da se ja nisam lako prebacila. Ja se nisam lako prebacila na Instagram. Meni je baš trebalo vremena da otvorim profil, ni ne sećam se sa koliko godina zakašnjenja sam to uradila. I sad isto tako za TikTok, dok sam shvatila kako to funkcioniše i tako dalje. Ali su mi svi govorili, Sara, iskoristi. Stvarno je sad to ozbiljan alat. Mislim, ozbiljan opet medij za sebe. Pokušavam da budem aktivna, i dalje se privikavam, i dalje pokušavam da shvatim ceo koncept TikToka. Ali nećeš uspeti. Veruj mi, nećeš uspeti. Mislim, ima dobrog sadržaja. Ljudi opet, mislim, umeju da imaju predrasude, imajte kako, fenomenalnih profila, fenomenalnih snimaka i tako dalje. Ali da, postoji sada malo pritisak za izvođače, kao kad sam izbacila album, svi su odmah krenali s pitanjima, kao kad ćeš da kreneš da snimaš za TikTok sada, ti je tamo. Da, moraš, a to je ta hitnost što ti pričam, da odmah moraš da isporučuješ. Kao, sačekajte ljudi, ono, nisam se još sabrala od svega, kao ajde, moraš da smišljaš koreografije za svoje pesme. Pošto se moj momak bavi plesom, koreografiji, onda svi kao, ajde što ne uključiš žigu da ti osmišljava koreografije, a zapravo je vrlo teško da profesionalan plesač osmisli koreografiju za TikTok, koja je uglavnom onako vrlo jednostavna. Nije da nisam pokušavala sa njim, ali ne može uopšte da se prebaci. Tako da, koliko god da to možda izgleda jednostavno, nije. Nije toliko. Ali da, fascinantno je i taj moment da neka pesma zaživi tek kada se ubrza. Da, meni je nevjerojatno zovu Makebu, ili kako se već zove? Makebage. Znači, pesma je nastala pre 6-7 godina i kao žena, mislim, ja sam znala za tu izvođačicu i pratila sam, i ona je bila ono potpuno i neki underground. I sad vidiš njene nastupe na festivalima gde ljudi ono skaču u ekstazi samo zbog toga što je na šta je TikTok uradio. Jeste, znaš, pa i Lady Gaga sa pesmom dance with my hand. I sad s jedne strane mi je kao super što može nešto da doživi svoj pik i posle ne znam koliko godina. To mi je fenomenalno. I neko je nepredvidivo, uopšte ne znam šta će da, i koje pesme će. To mi je super, ali s druge strane ne volim, na primjer, što sad ne znam, ljudi me sad neobično
da čuju originalnu verziju Lady Gage koja je mnogo da. Sporija, kao šta je sad ovo? Mm. Kao zapravo to je original i trebalo bi prvenstveno ta verzija da se, da se poštuje. Na to, na primjer, ne mogu da se naviknem na te ubrzane verzije, kao se Nida izbaci ludilo pesmu Level i vidim na TikToku da je uglavnom znači Zašto nam to radite? Toliko se trudimo. Ali da, to je sada nešto in. Ok, poštujem. Pokušavam da razumem. Da, baš mi je za koreografiju uopšte nisam razmišljala zapravo. Da, ti treba da napraviš nešto što je lako ponovljivo da. I jednostavno i stane u minut, mislim baš je zezno. Da, neko to sam uradi, neko uradi publika i kao skrati da. Muke da. I sočaču. Ali ima svega, da. Sad razmišljam koja je pesma s novog albuma bi možda bila najpodobnija. Pa ima, mislim, stvarno nijedna pesma nije nastala sa tim, kao nije da smo uopšte razmišljali da, o tome, kao, ali da. Mislim da, da neke jesu dosta pogodne mm-hmm. za to, tipa Tako hodam mm-hmm. ili čak Sandra Miničenko. Sad ne znam, ponekad se desi da zaživi neka pesma za koju ne bi nikad očekivao jer je preemotivna, pa ljudi vole da ne znam, uspomene prikažu kroz tu pesmu, pa eto, možda Sudar da. Će u nekom trenutku da doživi svoj pik na TikToku, iako će možda ljudi najmanje od nje očekivati jer je kao balada. Da. Da li se sećaš nekog reelsa od fana koji ti je ostao? Pa, moram priznati, kao neko ko se bavio plesom, prvenstveno se hvatam za one gde su se ljudi potrudili, napravili koreografiju, ozbiljnu koreografiju u sali. Znam šta sve to podrazumeva. Dakle, ne samo da osmisliš koreografiju, nego da ono, bukiraš salu, obučeš ne samo sebe, nego i plesače da se usklade, da pozoveš nekog da vas snimi, pa da se to izmontira, da se to proba i tako dalje. Tako da mnogo, mnogo budem srećna kada vidim da neko snima koreografije uz moje pesme, to mi je ono možda najveća satisfakcija. Naravno da beskreno uživam i kada vidim da ljudi sami kod kuće slušaju pesmu i uživaju ili kada su u društvu, u kolima. Bilo je svega, ali bih se možda prvo eto uhvatila za koreografije. Izbacila si na Instagramu skoro fotografiju koja je omaž Britney, koju da. Znamo svi da obožavaš i ja je obožavam isto i mislim da je čak prvi CD koji sam kupila u životu bio od Britney Spears i koji sam stavila ono, u mini liniju. Ja mislim. A ja sam dugo trenirala ples, tako da mi je ona bila ono, ikona. Jest. I sećam se da smo prvi nastup na takmičenju možda imali uz Crazy ili tako nešto, tako da sam bila ono, opterećena njome. I baš me zanimalo, jako sam se radovala ovom razgovoru, jer me zanima šta sad ti misliš o svemu ovom što se dešava. Ja sam tek skoro se upoznala sa svim tim teorijama zavere koje kruže, da je ona zarobljena negde, da možda nije ni živa ili ne znam šta sve. Da. Jesi gledala dokumentarce o njoj isto ili... Jesam, jedan naravno. Pogledala, ja mislim, Framing Britney. Da, moram priznati da koliko god je volim, tipa trenutno je ne pratim na društvenim mrežama, da. Jer meni to sve jako teško bom. Pada. Znam da će sad možda slušalci da budu zbunjeni, ali bolno mi je jer pratila sam njenu karijeru, znam koliko je ispaštala i koliki je pritisak imala na svojim leđima, koliko je mlada ušla u sve to, kroz što je sve prolazila, prvenstveno kao žena u ovom show biznisu. I baš mi je mučno, baš mi je mučno da je gledam. Tu i tamo naravno ispratim i te teorije zavere, naravno pošto nas sada telefoni prisluškuju, nije da... Sad ćemo dobiti još 15 dana. Da, nije da retko izgovorim Britney Spears, tako da naravno da mi na TikToku iskaču svi ti snimci. Ne znam šta da mislim o tome. Ja moram da priznam da je to jedina teorija zavere u kojoj sam ja na trenutak poverovala. Da, jer kad sam krenula da gledam te neke naš dokaze da ta fotografija nije autentična. Joj, da snima. Da, ljudi su baš temeljni. Pa što se potrudili, znaš, i stvarno, inače sam prema teorijama zavere ono nula tolerancije i osuđujem najoštrije, ali da. Ovde sam čak toliko je to išlo detaljno. Jeste. Sam stvarno bila u fazonu, a mislim da je to zbog toga što delom
je ja pamtim na jedan način i sad ovo što vidimo jeste, je skroz nešto drugo i što ne želiš druga da prihvatiš. Slika, da. I kao ako sam nešto volala u vezi sa njom, na primjer na intervjuima, ona je toliko uvek bila fina, pamtim ono, pogotovo to prvi intervju i koliko je bila mlada, svaki odgovor yes sir, yes ma'am, yes sir, baš je bila kao neki vojnik, videlo se koliko je bila vredna i posvećena svemu tome i mnogo sam volala što je odisala nekako nekom čistotom, ne znam ja kako da objasnim, baš imala da, prelep osmeh i da, taj neki njen pogled koji je delovao tako naivno da kažem. A sada kao pogled ne postoji. ti vidiš da se ona smeje, ali tu kao da nema duše i zbog toga izbegavam da je pratim toliko, u tolikoj meri kao što sam ranije, ali naravno da je neizbežno pošto svi živi pričaju o tome. Bukvalno znam da neke moje prijateljice koje nikad nisu možda toliko voljela i pratile, one su ispratile sve to. Tako da jeste kao da. Neka... in tema. Da, mislim, ja sam i posle gledanja tog dokumentarca jednog počela nešto da se prisjećam isto nekih njenih izjava i sećam se da je nekad kad je trebalo da dobije Grammy i na kraju ga nije dobila, izjavila za neku televiziju, ne znam koja je bila u pitanju, u fazonu, mnogo mi je žao mama i tata što sam vas razočarala, žao mi je što ovo ne, to mi je toliko bilo ono strašno je otvorilo mi oči, ono i kad pogledaš stvarno nije jedina, znaš, kad je Amy Winehouse, šta je, i to sa roditeljima očigledno. Da, da, a sve te žene, na primjer i Britney i Amy imaju nešto zajedničko, a to je da su, makar mi se tako čini, da su neko poštovanje, ljubav dobile tek kada se desilo ono nešto najgore. Amy, nažalost, kada je preminula, dakle, ja pamtim šta su mediji radili godinama njoj, uprkos tome što je bila ona sjajna umetnica, to je nekako uvek završavalo na poslednjem mestu. Isto tako Britney. Pa i s njom isto mediji kao što da, pravili, svi, koja su pitanja svi postavljali. Svi je slušaju, ali nikad to nije bilo cool, jer je ona bila trash u to vreme. Ja pamtim ono... kako da kažem, polusramežljivo sam pričala ljudima da je volim, jer sam se uvek borila sa nekim predrasudama u vezi sa njom, dok se nije ošišala na ćelavo i dok se nije pisalo ono sve najgore o njoj i o njenim psihičkim problemima, onda kada je dotakla po znacima navoda dno, da kažem, u očima javnosti, onda je postala heroina. Mi sad moramo da budemo uz nju, podrška, kao ljudi trebalo je da budete uz nju malo ranije, kao ja se izvinjavam, ali mislim da je trebalo to malo ranije da se desi. Tako da... Da, i mediji, pitanja koja su isto, ima u tom dokumentarcu jedan isečak gde postavljaju neka... mislim, pitanja koja definitivno nisu primerana za neko ko ima u tom trenutku 17 ili 18 godina. Sve vreme, seksualizacija je bila bukvalno od prvog trenutka, a ona ima tipa 16. Prestrašno. I baš nisu postojale granice već tada. Mislim, od toga da li si nevina, da li se čuvaš za brak, do toga da li si radila grudi, mislim, katastrofa, ono, potpuno površno i bespotrebno, a ono kao ispred sebe imate pop ikonetinu koja je genijalna u svakom pogledu, stvarno u da, tom trenutku. Da, i znaš, ja sad kad pogledam kao razvoj neke pop muzike, mislim, ona je stvarno bila zvezdetina i mislim, njena je svaka pesma bila hit i sve te mislim, unela je jednu ikonografiju takve jedne zvezde, a što ti kažeš, krenulo je to da se cenite kasnije. Jeste, jeste. Volala sam mnogo u vezi sa njom to što je toliko delovalo sve prirodno, nije delovalo prenapadno. Mislim, sve te umetnice, počeš naravno od Madone, su postavile visoku lestvicu, mislim, i po pitanju performansa i tako dalje. I teško je sada uraditi nešto nalik tome, da privuče pažnju, da bude toliko dobro i tako dalje. I onda ima taj neki moment baš da baš se preteruje, gazi, da kažem. Ali najbolje to rade osobe na kraju krajeva koje se, mislim, najmanje trude. Tu se vidi da i tekako ima mnogo sati
uloženog truda i tako dalje, ali to je baš bila ona. Zato su je ljudi zavoljeli. To je baš bila ona. Ona je sa 16 godina već bila ikonetina. Nisu napravili od nje ikonetinu. Kao, e sad ti moraš da učiš da plešeš, ti sad moraš da budeš svoja, ti sad moraš ovo ili ono. I to njeno oblačenje koje su konstantno pljuvali, meni je ultra fan. Koje sad vraća u modu. Da, meni je od uvek bilo genijalno to, ono, mogu da kažem, polutreš oblačenje, niđe veze s vezom. Ali meni je to sve, ono, pop kultura, ona sa onim majicama, sa natpisima, šejkovima u ruci, japankama i šorcevima. Plitke farmerke, obožavam, šorcevi, obožavam. Meni dalje nestvarno da je to sad kao neki retro koji je in. Da. To već ozbiljno dugo ga koriste, pogotovo u muzičkoj industriji kao ono... Krem de la krem sada. Ti si isto krenula mlada. Mislim, nisi bila kao Britney, ono, i sa onim Disney klubom krenula već sa, ne znam, 8-90 godina, nešto. A ti si u Prvi glas Srbije sa 18 ušla. Da. I, mislim, zanimljivo je sve to što se desilo, jer se desilo odjednom. Ti si ušla na vrata kao jedna osoba i izašla iz svega toga kao neko potpuno drugi. Da. I taj put ti se dalje nastavio, rasla si, razvijala se, eto, gde si danas, što bi rekli, vidi me sad. Ali, kako ti je bilo sada, kada, verujem da tad, dok je to sve trajalo, je imalo neki... svoj narativ, a da sada malo drugačije gledaš na to. Ja sam skoro saznala da ste vi bili zapravo u karantinu tamo sve vreme. Da. 3 meseca, ako se dobro sećam, tipa live-ovi su krenuli, ja mislim, u oktobru. Celo leto je bilo posvećeno tim nekim radionicama, pripremama i tako dalje od nas. Ono, 1500, pa sa 500 na 300, pa sa 300 na 100 i tako dalje. Mislim da smo u septembru imali neko prvo snimanje studijsko, ti neki kao dueli i onda mislim da smo u oktobru krenuli sa live-ovima, u januaru smo završili, imali smo finale. Nije baš bilo nije bio karantin u potpunosti u smislu da smo imali jedan slobodan dan uglavnom, pred kraj su nam možda i to oduzeli. I to pravo su nam oduzeli, najčešće pošto je subotom emisija išlo uživo, onda posle emisije smo mogli da idemo do kuće da se kao resetujemo u nedelju, spakujemo i tako dalje za narednu nedelju, onda od ponedeljka ponovo do subote smo u toj kući, vežbamo, radimo, spremamo se za live i tako dalje. Kako ti sad kad pogledaš na sad taj period? Pomislim, šta ti je mladost? Kroz šta ti sve prolaziš sa takvom nekom lakoćom, jer nisi ni svestan. Ono, šta se dešava i sve tako ubrzano. I generalno, prva ta godina, meni je šokantno koliko toga se desilo, da ja nisam bila svesna. Znači, u 12 meseci prvo mi je bio Prvi glas Srbije, onda je produkcija odlučila od nas da napravi grupu Moje tri, da nas pošalje na Beoviziju. To je bila odluka produkcije, da, tako? Da. Nijedna od nas tri nije žela da bude u grupi. Mislim, mi smo se kao volele, poštovale i zajedno smo došle do kraja, prošle smo zajedno kroz svašta, ali nijedna od nas tri nije imala uopšte na umu da se bilo kad upusti u neku grupu, jel? Otišli smo na Beoviziju, naravno nije produkcija to tek tako uradila, vrlo je mudro radila, jer imala 3, po znacima navoda, glasačka tela u tom trenutku u žiži javnosti. Onda je Eurovizija, neverovatno iskustvo, ali nije da smo se nešto mnogo pitale oko bilo čega, tako da smo otišli tamo kao neki proizvod. Onda tvoje lice zvuči poznato nakon par meseci. I posle tvoje lice zvuči poznato sam shvatila, ok, vreme da pauziram. Nego tad sam i prihvatala, nisam razmišljala toliko puno. Mislila sam sve će to biti dobro. Pa mislim, čudno bi bilo da si razmišljala, bila si jako mlada. Tako da, znaš, kao, super iskustvo, zašto da ne. Vjerojatno nisi bila ni svesna svega šta se dešava, a dešavalo se, verujem, jako brzo. Ma, sve. Mislim, ljudi kada bi znali zapravo zbog čega nešto i mislim zbog čega prihvatiš. Meni, na primjer, tvoje lice zvuči poznato, jako primamljivo zvučala sam, znala za taj format i pomislila sam da će mi značiti kao iskustvo, ali sam i pomislila
pošto je naravno to svakako kao angažuješ ljude, dakle bili smo naravno plaćeni, kunem ti se da mi jedna od prvih misli bila kao super, isplatit ću fakultet, pošto nažalost ja sam bila prve dve godine na budžetu, ali onda naravno zbog svih obaveza nisam mogla da idem redovno, toliko da redovno dajem ispit. Onda kao... Završila ti italijanski, jesi to studirala? Da, tako, to sam da. Studirala. Drugi mi je bio španski, ja sam imala velike planove, žela sam da upišem i francuski, jer mnogo sam volala, to jest i dan danas, romanske jezike i učila sam i španski i francuski u srednjoj, međutim to sam sad zapostavila, naravno, mislim, nažalost, i ostalo mi je nekoliko ispita do kraja. Karantin, kada nas je zadesila korona, iskoristila sam malo za fakultet. Dala sam neke izborne predmete, pošto naravno nisam izabrala neke kao sam normalan svet, kao šta god, samo da završim. Ne, ja sam uzela naravno razvojnu i pedagošku psihologiju, bože gospode, iskomplikovala sebi dodatno život i ostalo mi je nekoliko. Tu mi ali sve vreme, tu su ti, ja? Ne odustajem, sve vreme mi je tu negde u glavi, moram priznati, jako mi je teško da se pomerim sa činjenicom da sam bilo šta ostavila nedovršeno, a pogotovo fakultet koji sam izabrala s ljubavlju i uživala sam u tom studiranju, naravno da nije me interesovalo sve što sam učila i sve što sam radila tamo, ali... stvarno sam ga izabrala ne tek tako, nego s ljubavlju i onda mi je žao jer sam se mnogo sam se i žrtvovala taj period nakon prvog Glasa Srbije, stvarno je bilo maltene nemoguće, ono, živela sam život Hane Montane, volim tako da se našalim, kao uveče imam nastup, ujutru idem da polažem ispit u onom amfiteatru, nije baš bilo preterano prijatno uvek, pogotovo što su se u nekom trenutku i razbežali moji prijatelji, mislim moja generacija je završila uglavnom u roku, tako da u nekom trenutku sam krenula sama tamo da idem i onda mi je bilo malo neprijatno. Ali da, volala bih da završim to jednog dana. Sad, to si zanimljivo rekla, znaš šta je sve produkcija kao htela od vas i mogu da zamislim da iskoristila si tu reč proizvod i znaš kad sam razmišljala tako nekako i zamišljam to sve, da si ti ušla u jednu industriju i svi sad imaju neka očekivanja od tebe, planove sa tobom, pokazala si talenat, pokazala si smisao za nešto, čuo se tvoj glas jednostavno i verujem da tu industriju odmah alarmiralo da nešto napravi od tebe. I verujem da tokom ovih 10 godina da manje više si imala stalno neke pritiske da budeš neko, da se krećeš u nekom smeru i tako dalje. I sad me zanima, koji su to trenuci gde čuješ svoj glas? Kako negde razlučiš šta je to što ti želiš? I negde, meni ovaj album jeste sad, do sad nekako najviše ti i čini mi se da te najviše ima tu, ali verujem da je teško nekada razaznaš šta je ono što ti hoćeš, a šta je ono što misliš da treba ili ljudi oko tebe misle da ti treba naravno, da radiš. Naravno, naravno, pogotovo na početku kada nemaš iskustva. Prvenstveno produkcija igra veliku ulogu na početku tvoje karijere, jer naravno da je sve plan. I sve ima svoje zašto. Zašto su baš nas izabrali. Svako od nas je imao drugačiju ulogu u njihovim očima. Mislim, to je skroz normalno i kao treba tako da se napravi show u smislu da postoje različiti profili, različiti glasovi i tako dalje. I kao nemam problem sa tim. Ubrzo sam to shvatila nakon nekoliko nedelja provedenih u toj emisiji, u tom karantinu i tako dalje. Malo je zastrašujuća stvar, produkcija je zaista nam omogućila svašta nešto tokom tog prvog Glasa Srbije. Imali smo neverovatne nastupe i čak ta druga sezona mislim da je bila još bolja nego prva. I beskreno sam im zahvalna na toj prilici. Ne znam da li bi moj put baš bio isti da nisam imala tu emisiju iza sebe gde kao u prime time-u imam svake subote nastup sa još mnogo zanimljivih ljudi i tako dalje. Ali da, zastrašujuća stvar je kada se završi emisija. Uglavnom naše produkcije nije da mogu nešto preterano da se pohvale time kao šta se radi sa ljudima nakon emisije, jer kao da se sve tokom emisije, a posle malo si prepušten sebi. Nije da je to baš kao u svetskom show biznisu, jer mislim da produkcije tamo razmišljaju ne samo kao
da im je samo stalo do osobe izvođača, da kažem, nego prosto da iskoriste taj trenutak, da ulože, da im se vrati i tako dalje, a nisam baš sigurna da kod nas se vode time. Malo sam bila pogubljena kada se završilo, da. Jer ne postoji neko ko će ti reći šta treba da radiš, kome da se obratiš, sve sam usputno morala da učim od nekih stvari koje su, mogu da deluju kao sitnice, ali su zapravo ključne stvari, na primer tim oko tebe, od menadžera pa do ljudi koji te šminkaju, friziraju, sve to jako važno, da bi se ti osjećao prijatno, sigurno, da imaš svoje ljude, da ne brigaš svake nedelje, svakog dana ako ti treba neko i tako dalje. Isto tako, kod koga da ideš da radiš pesmu, kako da izabereš pesmu, koliko to košta, kako se rade spotovi, koliko ljudi zapravo radi jedan spot. Sve sam to morala sama, zajedno mislim sa svim tim ostalim ljudima koji su poželi da nastave dalje, da kažem, nakon završetka tog programa. Tako da mi je trebalo malo vremena. A možda je to sad razmišljam i razlog zašto dosta ljudi posle tih šova na kraju ne nastavi, što je najgore, jer možda ni ne zna gde da krene i dosta njih završi karijeru. Jeste, mislim, neko, nakon te predstave. Neko shvati još tokom emisije da nije, da nije to, da. Što je skroz okej, okay, to vrlo poštujem, ali neki ljudi jednostavno se ne snađu, jer stvarno ovaj, mogu da kažem, posao podrazumeva, mnogo je slojevit, podrazumeva mnogo toga i vrlo je teško da se pomiriš sa činjenicom da je talenat u nekom trenutku maltene na poslednje mesto, kao podrazumeva si da, da si talentovan, ti moraš da budeš biznis čovek koji će znati kako, šta i na kraju krajeva da, po znacima navoda, proda svoju priču, ti treba da budeš svoj, ne treba da praviš prevelike kompromise, ali kako da dođeš do svoje ciljne grupe? Kada kažem da prodaš, mislim da dođeš do svojih ljudi, znači ne moraš ti da odmah ciljaš na širu masu, nego da dođeš do ljudi koji će zaista uživati u tvojoj muzici. Da li si stalno, gledala sam tvoj TED Talk, inače, koji je super, jo, i ne znam kako hvala. Pre nisam naišla na to. Imala sam veliku tremu, inače, da. Znam da si rekla nekoliko puta da kao ne voliš javni nastup tu, da. Ali rekla si neke stvari koje nisi pominjala pre i meni je dosta nekih tačaka to rasvetlilo i između ostalog pričala si dosta o tim dobronamernim savetima koje si dobijala i uopšte o tome da ljudi kad te vole i slušaju tvoju muziku, lako se stekne taj osjećaj neke lažne bliskosti i osjete se slobodno da ti pišu bilo šta, da ti preporuče bilo šta, da ti govore kako nešto treba ili ne treba. Jesi zapamtila neke savete te na početku koje možda ti nisu prijeli i za koje si odmah znala da nisu okej? Ne samo od ljudi koji se te slušaju, nego i ljudi koji su bili oko tebe i možda teli da izgrade, da, eto nešto od tamo. U tom trenutku mislim da je moja ličnost baš bila nekako kontradiktorna. Vremenom sam radila na određenim stvarima, ali na primjer tad, sa 18, s jedne strane sam teško prihvatala kritiku i uvek sam shvatala to previše lično i previše dramatično i najčešće pogrešno. S druge strane, sam takva ličnost da želim da čujem šta ti misliš i želim da budem ne samo najbolja verzija za sebe, nego da svima udovoljim i da svima budem super. Mislim da kroz tu fazu svi mi prolazimo. Da želimo da se sviđamo svima i to je od ono vrtića, a možete da zamislite kako je kada odjednom doživiš veliku popularnost koju apsolutno ne može niko da planira, tako nismo ni mi kao učesnici Prvog glasa Srbije i onda kao malo sam se našla kao između dve vatre. Kao s jedne strane mi teško pada, a s druge strane želim da pročitam ono, želim da pročitam sve što piše na Twitteru, želim da pročitam sve što piše na YouTube-u i u nekom trenutku koliko god da sam shvatila da treba da se to, ipak treba da se filtrira, dešavalo se da se ono, crvić sumnje neki je tu ili više crvića, gde je bilo neminovno da se zapitam da li je stvarno do mene ili da li je to stvarno tako. Ali i moji
moj put je zapravo dokazao ono koliko, to jest ja sam naučila mnoge stvari kroz svoj put naravno i shvatila sam koliko zapravo ne možeš da udovoljiš svima i da možda ne bi trebalo da shvatam toliko ozbiljno mišljenja. Jer, na primer, kada sam se pojavila, imala sam jedan pik u Prvom glasu Srbije sa nastupom SNM i sećam se, to je bilo kao wow, bila sam šokirana koliko je to bilo pregleda na YouTube-u. I onda kad se desio pik, imala sam osjećaj kao da su ljudi jedva čekali da se desi neka greška, jer nije baš normalno sad da si sad toliko kao cool, tu se svašta nešto tražilo. Imala sam neki nastup koji nije bio najsjajniji, pa su onda krenuli naslovi nju Stas, ne glas, nešto kao nju spašava Stasa, nema glas. Onda ja sa kompleksom ulazim u Tvoje lice zvuči poznato i, na primjer, za finale biram da pevam Lionu Lewis umjesto da imam performans, jer je to moja suština, ja želim da se dokažem. Onda u nekom trenutku na društvenim mrežama najčešći komentari su bili kao super peva, ali mi to nešto fali, da se bukvalno, tačno se sećam, sa svojih 25 godina sam imala prvi put ono krizu identiteta, jer se to sakupljalo, koliko god da sam ja radila na sebi, nisam mogla sve to odjednom da procesuiram. I bukvalno sa 25 godina, ono, možda jedno od težih godina u mom životu, samo jer sam se ja potpuno pogubila. Ja više nisam znala ni da li ja imam glas ili imam stas, da li ja treba da pričam ozbiljno intervjuima ili da budem šaljivđija, šta sam ja uopšte između te dve stvari, da li sam ovo, da li sam ono, da li treba ovako da pružim ruku, da li treba, bukvalno sam se potpuno, potpuno pogubila. I ali kao, nema veze, trebalo je to da se desi da bi se desila neka radikalna promjena, mislim da bi da treba tako nešto da se desi, neki ono šamar realnosti. I onda sam shvatila da definitivno ne možeš da udovoljiš nikome i da je na kraju krajeva stvarno najvažnije i najveći zapravo uspeh, čime god da se baviš, ne samo muzikom, da pratiš neki svoj instinkt, osjećaj, može da zvuči kao kliše, ali zapravo mislim da ljudi koji se vode nekim svojim osjećajem i imaju stav i stoji iza svojih odluka, da su zapravo ljudi koji će uspeti na duže staze. Pa i makar pogrešili su jer je to bila njihova odluka, nešto, a ne treba da ti izjeda da je to bila nečija odluka. Pa, znaš šta, ja mislim ti si performerka, znači ti imaš, znam da često sam i kad sam imala intervjue s nekim glumicama pričala o tome koliko je njima teško da budu u svim tim ulogama i da na kraju očuvaš sebe i da znaš šta je ono što si ti, tako da verujem da i te zamislim kao različiti nastupi, različite pesme iz identiteta u identitet, svi ti komentari i tako to. Mislim, sad mogu da se saosećam donekle, jer ja stvarno isto, mene jedan komentar izvede iz takta naprosto, iako znam da ne treba da me dotiče i napravim se da me ne dotiče, tu je negde i kljuca me ono kad legnem da spavam. I mislim da je jako važno to što si rekla da je kliše možda i da je neki instinkt. Mislim da stvarno, evo sad i gostovale su mi neke psihoterapeutkinje i pričale su mi da stvarno češće samo treba da se podsjećamo u telu kako nam je, znaš, kad se osjećamo da nam je nešto neprijatno, da nešto nismo mi, da nam smeta, da samo nekad to ne prepoznajemo, ali da bi trebalo možda više malo da osluškujemo taj neki unutrašnji osjećaj. I to nije kliše, to nije lako nekad raščivijati šta je to i kako da tumačiš. Ali je moguće rastumačiti. Lepo je da imaš ljude oko sebe i da oni podele sa tobom njihovo mišljenje. Treba, naravno, pogotovo kada se baviš ovakvim poslom, mislim da je to ključno, ali na kraju dana ti si ta koja treba kao sve to da procesuira, sažvaće u glavi i da odluči šta je to. Šta je to? I sad kad je izašao album, na primjer, u nekom trenutku bukvalno sam krenula da se smijem kada mi neko prokomentariše ili istakne neku od pesama, jer ja tokom jednog dana, čak i sa svojim ljudima, dobijam potpuno suprotna mišljenja. Jer, na primjer, ne znam,
neko se vidi sa mnom i kaže mi, Bože, koliko volim kada imaš takav stav i samouverenost kao na pesmi Sandra Melničenko ili ne znam, Tako hodam. To si ti. To si mi bukvalno ti. Ja odem posle par sati, vidim se sa nekim drugim i kažem, joj, Saro, toliko mi je trebalo da čujem neku pesmu kao što je Sudar ili Želim. To si ti. Ti si neko ko je emotivan, to se vidi i ti treba da pevaš balade. Ja bukvalno sam se ono... Ali to hvala super, puno. Zapravo mislim da u svima nama čuči nekoliko identiteta i da je super da gajimo sve to i da sluškujemo sve to. Ali razmišljala sam još jedna stvar kad si ti u pitanju, čini mi se da ti se pojavila sa 18 i bila si neka teenage pop ikona i zvezda koja je napredovala, nastavila da stvara i da peva. I mislim da dosta ljudi, tako mi se čini, sad ispravit ćeš me ako nije tako, ti dalje doživljava kao teenage zvezdu i da si ostala tamo negde, a ti si, mislim, sada žena jedna, nećemo da ističemo godine, ali mislim, kao odrastala si, sazrela si, menjala si se, a dosta ljudi sudi negde i posmatra tvoje korake kao da i dalje imaš 18 godina. Ne jeste, znam da mi se to učinilo. Jeste. Tako, da. Mislim da je to zbog toga što je ljudima, šta god da radiš, mislim da će uvek i zauvek biti najupečatljivija ta neka prva slika. Kad se pojaviš, to si ti u njihovim glavama, uglavnom. I stvarno ti treba vremena da to ostaviš po strani. Ja volim da kažem da bukvalno ono skineš etiketu za sebe takmičara, nekoga ono koji je imao koliko već tad, neko je imao i 16-17 u tom u toj emisiji 16-17-18, neko ko peva pesme drugih izvođača, dakle uglavnom smo mi tu pevali obrade, jel te? I tako dalje. Znaš kada sam ja zapravo shvatila, mislim, dešavale su mi se razne situacije gde ja vidim da mi dalje, uprkos svemu što se izdešavalo, i dalje vezuju za taj prvi glas, crveni karmin, marama, frčkava kosa i tako dalje. Ali možda najveće prosvetljenje kada je bila kao godišnjica 10 godina od audicije za prvi glas Srbije, našla sam sliku, bukvalno mene koju ovako pokazujem kao broj ovde zalepljen, znaš, ono, aha, kao tipična slika, takmičarska sa brojem. Ja sam to podelila sa ljudima i na društvenim mrežama i napisala nešto šaljivo, sad ne mogu da se setim šta tačno, kao, wow, ono, proletelo je 10 godina, tad nisam imala ni 20, a ove godine punim 30. I uglavnom je reakcija ljudi bila kao, ti imaš 30 godina, kao kad se to desilo tačno, kao ljudi, prošlo je više od 10 godina, tako da, da, vreme leti, a kao što sam rekla na početku odgovora, zapravo imam osjećaj da koliko god da radiš, stvaraš, da se ljudi baš vezuju za taj početak. Mm. To im je baš ključno. Da, i znaš, gledam, znaš, dosta ljudi kada pričamo, kao, misli da tebe slušaju kao samo neki mladi ljudi i to. Da. Ja sam u fazonu kao, ja slušam Saru, jo, kao, znam je, ono, od kad je krenula i to, i ti, tvoj prvi slušalac, i ne znam, ja sam par godina stariji od tebe i u tom trenutku sam imala malo više od tebe, recimo 21, da. Ali evo, kao, sad imam 35, mislim da imaš i taj deo publike, nisi, mislim, super je, možda i dalje imaš, da. Verujem da imaš tinejdžerke koje te slušaju, ali da postoje, mislim... Kao imaš 30 godina. Da. Dešavalo nam se, na primjer, i kada nas zovu za neke kampanje, pa agencijama je važno da vide insights, statistike, ko te prati, da. Koliko godina, dolaziš, gde, da. Odakle su i tako dalje. I tu smo se zapravo prvi put šokirali, jer čak su nas ljudi ubedili u nekom trenutku da su to uglavnom mlađi, a zapravo ta neka grupa ljudi, ne znam sad kako je beše na Instagramu, lupam sad od 8 do 11 ili ne znam sad, jedno od najmanjih, da. Zapravo na društvenim mrežama, mislim da
deca u tom trenutku, mislim, deca kada se dešava, na primjer, Prvi glas Srbije, su kao porasla, sazrala zajedno sa mnom, mm. i ako su imali tada i 10, sad imaju 20, da. A vremenom mislim da sam proširila svoju, da. Svoju publiku. Čini mi se da je sada mlađima interesantnije da prate te neke zvezde sa YouTube-a, TikTok-a, malo se promenilo vreme, sad zvuči kao da je prošlo 50 godina, ali znam da te 2012. godine čini mi se da su deca i tinejdžeri jedva dočekali nekog mlađeg mm-hmm. u muzici, u nekom trenutku su se konstantno smenjivali jedni te isti izvođači, jedan te isti fazon, baš su bili ženi da imaju nekoga. Jeste, tada je bio neki lup, ono sad. Da, tačno se znalo ko peva na trgovima, na događajima, u klubovima i tako dalje, baš je postao ono neki šablon. I mislim da te 2012. zapravo ta emisija doživela taj pik između ostalog zbog te mlađe ekipe koja je jedva dočekala da se poistoveti sa nekim kao ja napokon mogu da pronađem nekog relatable, što bi rekli. Da, da. Ovaj, a sada je to malo drugačije. Mislim da se ne gleda toliko više program na televiziji koliko god da je zanimljiv i kvalitetan. Mislim da su se dosta, dosta prebacili na društvenim mrežama i tad se to pratilo na društvenim mrežama. Pamtim, Twitter je goreo ovaj, tokom svih tih takmičenja. Ali sada TikTok, YouTube, uglavnom to. Spomenula si medije nekoliko puta i ovaj, zanima me kako je tvoje iskustvo s njima i ja se sećam jedne situacije koja možda mi je najstrašnija, ono kad si ti u pitanju i kad je neka novinarka nedovoljno edukovana, očigledno verujem da je bila i neka mlada osoba, nešto te je pitala za abortus, ali je bilo potpuno neukusno. Joj, Bože, i strašno, i ti si joj baš odgovorila da. Onako oštro i verujem da je posle toga malo istražila kako treba da postavlja pitanje i šta da radi, ali koliko mediji imaju senzibiliteta ili nemaju, mašaš glavom, već nisam ni završila pitanje, ok. Pa da, moram da kažem prvenstveno, meni je fascinantno čime god da se baviš, ja sam u fazonu, ti treba da se daš, da budeš stvarno najbolji u tome, pretpostavljam da ako si se odlučio, volela bih da uglavnom ako se neko odluči za neki posao, znam da nije da uvek ljudi imaju sreće da se bave onim čime žele, ali kao, ako si u medijima iz nekih iskrenih razloga, namera, ljubavi, ajde da se pripremiš za intervju. Dakle, ne pričam samo o sebi, verujem da bi se mnoge kolege složile. Sve češće se dešava da se pristupa vrlo površno. Dođeš u emisiju da pričaš o nečemu što si izbacio, ne zna se ni naziv, ni zašto si došao, vrlo često ni ono maltene čime se baviš. Ne volim da generalizujem, dakle ima zaista neverovatnih novinara koji su uvek tu, koji uvek žele da ti daju prostor iako možda tvoja muzika nije najkomercijalnija i tako dalje. Ali se često susrećem sa kolegama koji niti se udube kao u priču, niti te poštuju tokom razgovora i na kraju krajeva ti ispadneš ili neki čudak ili neki ljutko ili tako dalje. Dakle, sad, žao mi, neki ljudi koji će slušati ovaj razgovor možda neće videti kako to obično funkcionaš. Ja kao postave ti pitanje i ti dok odgovaraš, oni kreću da gledaju okolo kao šta se dešava. Kao ja upravo... mi nas dvoje vodimo ovaj razgovor i meni je vrlo bitno da ja vidim da ti mene slušaš da bi ja pratila uopšte svoje misli. Ili ne znam, postavi mi pitanje i razgovara sa nekim tu iz ekipe ili odgovara na poruke. Bukvalno mi se dešavalo da radimo intervju da neko kucka poruku i onda ti niti da prekineš, ne želim da ispadam neprofesionalna jer ponekad se dešava da je to uživo, da neko je, možda je uključio te program da bi me slušao i tako dalje, ali zaista ima svega, ovaj, ali da ponovim, i tekako ima i izvrsnih kolega. Sem toga, da, dešavalo se da ljudi nemaju baš takta i da nisu preterano edukovani o nekim stvarima i da,
pamtim ja tu situaciju gde smo mi na nekom letnjem festivalu, ono, sve se vrti oko muzike i tog programa i makar, znam ja zbog čega se dotakla te teme. To je bilo aktualno u tom trenutku, bilo je aktualno, ali mislim, potpuno nespremno postavljeno. Da, da je makar to imalo poentu da se osveste ljudi, da to bude sa nekom svrhom. Mislim da je krenulo iz nekih senzacionalističkih pobuda, jer je ona krenula sa tim da si ti u tome, da, i ja već vidim naslov koju je ona iskonstruisala u glavi. Da, meni je žao što u tom trenutku, pošto je to, da intervju se davao tokom dana, bilo je nenormalno sunce, bili smo u Crnoj Gori, imala sam naočare, meni je žao što ljudi nisu videli moj nivo šoka od takve nekulture. Ti mene pitaš da li bih ja abortirala da se nađem na mestu neke žene. Bože, pritom žena me je to pitala. Kao da li zaista si toliko neosvešćena da me to pitaš. I ja sam tada onako malo grublje odgovorila, mislim grublje, rekla sam da je apsolutno nepristojno i od tada sam prestala da dajem izjave, mislim, za tu televiziju, ali nisam izdržala, obično neke stvari ostavim po strani, ne želim bespotrebno da trošim svoju energiju, jer sam ja ceo život malo kalimero, koji bi sad da ispravlja nepravdu konstantno, ali nisam izdržala, bukvalno sam morala da se oglasim i na društvenim mrežama i da to prokomentarišem i da podelim to sa svojom publikom. Pa tačno vidiš taj apetit za senzacijom, znaš, i vidim da to, verujem, kad su bilo koje poznate ličnosti u pitanju je tu, između ostalog tu je i seksizam, znači naročito kad su žene u pitanju, to neko svođenje na samo neke telesne osobine, verujem da si ti dosta prolazila kroz to, da te neko gleda kroz prizmu toga šta ti se videlo, kako izgledaš. Naravno. I ne znam ni ja šta, kako se s tim nosiš? Ne znam, ja sam i dalje iskreno, najiskrenije toliko zbunjena što i dalje takve neke stvari mogu da izazovu senzacionalizam i šok, jer polazim od toga da posle Madone ja stvarno ne znam šta može da bude šok. To su ono muzičari već radili 80-ih i tada si zaista trebao da budeš onako jedan opasan, ozbiljan lik kao što je bila Madonna da bi neke stvari uradio i bila nekako sama protiv svih. Sada već uglavnom sve viđeno i onda mi je nevjerovatno da se to konstantno nekako izlači iz svih priča i dan danas je veliki fokus, naravno da se desilo bezbroj nekih bizarnih situacija, da možda i kada bih najmanje očekivala da će to da se istakne. Ja sam kao ja svesno radim određene nastupe koji su malo izazovni, jer prosto volim taj neki svoj alter ego i deo sebe koji tek živi, da kažem, na sceni. To je neki moj vid, da kažem, izražavanja sebe, svoje muzike, ali ne nudim definitivno samo to. Jel se sećaš nekog naslova koji te posebno šokirao ili da ti je zasmetao? Ma, bilo je svega, pogotovo tokom sad ove poslednje Beovizije kada sam imala muškarčinu i tu je bio jedan vrlo, vrlo, vrlo zanimljiv preokret. Ono što smo pričali, da obično kada neko doživi pik bilo kakve vrste, mora da se desi neminovno pad. I pre nego što sam ušla u muzičku industriju, pošto sam obožavala da pratim pop kulturu i uglavnom ženske izvođačice i grupe, bilo mi je već tada nekako jasno i bez iskustva da moraju takvi momenti da se dešavaju. Bukvalno moraju, neverovatno je, ali to je šablon. Samo uzmite bilo koga za primer, od nekog najvećeg pika se dešava ono najveći pad. I to se desilo i na Beoviziji. Ja sam se malo uplašila u nekom trenutku koliko je otišlo daleko ta pompa oko muškarčine, pesme, nastupa s jedne strane, mi je bilo predivno i osjećala sam se toliko prihvaćeno, voljeno, istinski sam uživala u svemu tome, ali u nekom trenutku kada sam ja osvestila da idem na intervjue i ljudi mi se obraćaju kao da je već to
ja idem. Dakle, sve se namestilo. Eurovizija u Italiji, ona je živela, rođena je tamo, ne znam, u nekom trenutku je muškačina bila najslušanija, ali vrlo je to bilo promenljivo iz dana u dan. Meni stvarno u nekom trenutku najiskrenije postalo malo neprijatno, jer je zaista izgledalo kao da smo mi pokušavali da napravimo takav neki hype i famu, ali nije to baš neki moj stil rada. Nadam se da je ljudima to jasno kroz ovih, ono, kroz ovih koliko već 10-11 godina, koliko sam tu, i od toga veličanstven nastup, ali kao, to se dešava u ono tri dana, doduše, naravno, pesma izašla nekoliko nedelja ranije, to se sve zahuhtalo. Ali kao u tri dana kad se desilo polufinale, prvo polufinale, drugo polufinale, pa finale. Znači, za tri dana od naslova "to je to", neverovatan nastup, čista desetka, do toga maltene, ako se dobro sećam, napokon je kultura pobedila pornografiju ili tako nešto, ili napokon je umetnost pobedila trash, Pinkov trash, nešto je tako. Mm-hmm. Ja kažu, čekajte ljudi, samo trenutak. Situacija. Znači, svašta nešto mogu da prihvatim, čak i kao konstruktivnu kritiku, iako je možda u nekom bizarnom obliku, mogu da se zapitam da sam možda stvarno otišla predaleko, šta god. Ali da ti nakon mog muzičkog puta, koji je izgledao tako kako je izgledao, da me ti odjednom stavljaš u takav folder, to mi je bilo možda jedno od najbizarnijih stvari ikada. I jako mi je teško palo, jako mi je teško palo. Ovaj, i bilo mi je strašno to što su pokušavali Konstraktu i mene da u medijima predstave kao neke neprijatelje. Da, i kao da postoji neka vrsta rivalstva. Ja tu ženu obožavam. Ono, prvenstveno sam obožavala grupu koja je bila, i već sam u nekoliko intervjua rekla da ja sam pevala pesmu "U zemlje gruva" u Prvom glasu Srbije, ja neću nikada zaboraviti. To mi je toliko značilo na početku moje muzičke priče. Oni su me pozvali posle live-a gde sam ja pevala njihovu pesmu, i pozvali su me njihov studio da se upoznamo i kao da malo sviramo zajedno. Možda zamisliš šta je to meni bilo u tom trenutku. Da. Ja to neću nikada zaboraviti. Bila je tamo, naravno, i Zoja Kida, i nju beskreno volim, i apsolutno nije postala bilo kakva loša emocija u bilo kom trenutku. I baš smo se onako i Konstrakta i ja borile narednih nekoliko nedelja sa svakakvim naslovima i montažama isto. Pamtim, u nekom trenutku je neko izmontirao, da li na TikToku ili na Instagramu, nije sad ni važno, tokom emisije, mnogo pre proglašavanja pobednika, pravila sam neke smešne face, ono, goofy, neke potpuno glupave face, jer mi je bilo jako smešno, iz niđe veze me kamerman zoomirao i snimao, i meni, ono, malo sam htela da se našalim, i malo iz neprijatnosti sam pravila neke face, kao što da radim, ajde sad da napravim neke glupave face. Nekoga nije mrzelo da izmontira, bukvalno tokom proglašenja Konstrakte kao pobednice i naše predstavnice, da sam ja pravila te face. I ja sam morala bukvalno nedeljama, ako ne mesecima, i dan danas, ono, da prolazim kroz pitanja kao, pa jeste okej, da, i što ste takav izaz, i na društvenim mrežama, ono, ispratim komentare kao ne ume da izgubi i tako dalje. To mi je bilo grozno. Zapravo, to je trenutak osvešćivanja u kom vremenu živimo, da svako može svašta da izmontira, da to predstavi kao nešto, istinu, i kao, to je to. A ti ne znaš se šta je gore, da li da prećutiš ili da sad nastavljaš tu dramu i da se uopšte fokusiraš na takve stvari, ali naravno da te zaboli. Zanima me sad, pošto otprilike, eto, pričala si o tim šablonima koji su dostupni, ono, od uvek i koji se ponavljaju, eto, iako godine prolaze. Meni se čini da je tako i kada je neki okvir kako bi pop zvezda ženska trebalo da izgleda i da se ponaša.
Jesi nailazila na tu vrstu nekog seksizma, da ti neko govori da treba budeš nasmejana, fina i tako dalje, da se to kosilo s onim kako se osjećaš i kako želiš da se izraziš i kako si se nosila s tim? Najteže mi je padalo na početku, opet ti dobronamerni, ja znam da većina ljudi je zaista iz najboljih namera to meni govorilo, kao samo ti stvaraj muziku, nemoj nešto preterano da se sada mešaš u određene teme i to, ne treba ti to. Ti samo stvaraj muziku, gledaj svoja posla i veruj mi, to je najbolja stvar za tebe. Gde sam ja, prvo, ja nikad nisam bila taj tipa da prećutim bilo šta i da, ne znam, budem bez mišljenja i bez stava, da kažem. Mnogo godina ranije, kamoli tad kada ti se već već se oformiš kao ličnost oko, mislim, 20. jel te? I žao mi je što sam možda zbog toga prekasno shvatila koliko je zapravo važno da iskoristiš tu popularnost, ne samo da stvaraš muziku i da imaš koncerte i kampanje da snimaš i tako dalje, već da i imaš određene jasne i glasne stavove, mišljenja i da podržavaš ljude generalno, mislim, iz meseca u mesec se svašta nešto dešava i zaista ne stižeš više ni da ispratiš sve i da podržiš i da procesuiraš to kako treba, ali na primer i za Pride malo sam živala i u nekom ružičastom svetu, meni to sve toliko, ne volim ni da iskoristim reč normalno, mislim, kao nisam uopšte mogla da razmišljam na određeni način na kakav razmišljaju ljudi i onda sam neke stvari, ni da sam ih ostavljala po strani, nego kao to se podrazumevalo, to se podrazumevalo, a i rekli su mi da ćutim, pa ljudi valjda mogu da pretpostave šta mislim. I onda je, mislim, bila glavna prekretnica kada sam prihvatila kumstvo. Ne mogu sad da se setim koje godine to bilo, 2020 ili 19. 19. možda, da. Mislim, ponavljam, mislim da je da su ljudima neke stvari bile jasne i pre toga. I ali prosto drugačije kada staneš iza nečega malo konkretnije, jel te? I to iskustvo mi je pomoglo da izađem iz svog ružičastog sveta, jer koliko god da sam doživjela svakakve komentare, poruke i tako dalje. Ili ih je bila posle toga? Nikada nisam doživjela tu količinu, nikada nisam doživjela pretnje. Bilo je stvarno bizarnih poruka. Ali pretnje te vrste, to neću nikada zaboraviti. I pamtim, naravno, da kada prvi put tako nešto doživiš, to je prva reakcija je strah. Ja sam se u nekom trenutku uplašila od toga da li će neko u mom kraju, ne znam na šta su ljudi spremni, pošto su pretnje bile upućene i moje porodici, da će neko mojim roditeljima, da će neko meni nešto da uradi i tako dalje. I prva reakcija je bila, joj, da li je ovo trebalo da radim? A onda, bukvalno sam se sutradan probudila i kao, Bože, koliko sam ja na pogrešan način ovo sada shvatila. Prva reakcija mi zapravo bila, da kažem, pogrešna. Jedina reakcija koja je trebala nakon takvih poruka, treba biti još glasniji po tom pitanju. Shvatila sam koliko zapravo treba i koliko je hitno, jer se zna da najčešće i mržnja i strah i tako dalje proizilazi iz neznanja, iz toga što ljudi ne pričaju o određenim stvarima i što ljudi najčešće vole da ponavljaju ono što čuju. Četiri zida, imaš opet tačno kao opciju 1, 2 i 3. Ne, kao, mene ne smeta, mogu da rade što hoće, ali u svoje četiri zida. Ma šta taj Pride, kao, zatvore grad zbog čega da bi se prošetali? Kao, ajde da malo pristupimo temeljnije, da vidiš zbog čega se zapravo dešava taj Pride i pokušaj da dođeš do nekog glasa. Zašto se tačno bore određene ciljne grupe i koja im to prava fale. Tako da je to možda bila glavna prekretnica, ne samo za ovaj slučaj, nego za mnoge. Kao, da, možda ipak
ipak moj glas vredi nešto i možda ipak te društvene mreže mogu da posluži za nešto drugo, a ne samo promo i neki privatni snimci i slike i tako dalje. Kada mislim da sam kompetentna i da mogu da pružim zaista neku vrstu podrške i da objasnim ljudima na pravi način neke stvari, ja ću se uključiti, ali ponekad za neke stvari možda bih, dovoljno dobar predstavnik, da. Što je okej. Ja znam da je svaki glas važan, ali mislim da su opet najvažniji glasovi onih ljudi koji su zaista u toj temi i zaista mogu na najbolji mogući način da približe tu temu publici. Da. Da. Mislim da je za Pride bilo jako važno što si se tu pozicionirala i što to nije bio samo jedan događaj, već si ti i nastavila nekako da budeš da. Ma prisutna pre toga, tu i eto, verujem i pre toga. Bilo je svega, da, mislim. Imala si i na Stockholmskom Prideu nastup. Jeste. To me zanima kako je došlo do toga, jeste. Kako je bilo tamo na, bilo mi je... u takvom jednom gradu, eto, da nastupiš... Da, tim da. Povodom. Bilo je nekoliko datuma, ljudi su bili možda malo na početku zbunjeni, otkud sad mi staki, prvo je bio Stockholm, pa ne znam sad, bože, gde smo sve bili, da, duše, prvo je bio Kopenhagen, Stockholm, i sad sam zaboravila šta je još beše bilo, Oslo. I Oslo. I ne mogu da se setim, nekoliko gradova, zapravo je to bila neka vrsta promocije, pošto je Europride se dešavao kod nas te godine i onda sam ja išla kao predstavnik, kao kuma zajedno sa drag queenovima da predstavimo Srbiju i da pozovemo ljude da dođu. Ali mi je bilo mnogo lepo to što, kao što rekoh, i pre Pride-a i pre nego što je to bilo možda zvaničnije, nema na kojoj drag žurci nisam bila. Ja sam sve te ljude upoznala mnogo, mnogo ranije i mnogi su postali ne samo poznanici, već i prijatelji. I bilo mi je baš emotivno ono kada se vratim, zaista koliko je to bilo davno i koliko smo bili mali, po znacima navoda, taj neki, ne znam, među prvim nekim drag showima koje sam radila je bio neki u Domu omladine. I onda kao, posle ne znam koliko godina sa tim istim dragovima radimo Pride u Kopenhagenu. Prvi Pride koji sam radila negde van regiona je bio Kopenhagen i koliko god da je sve to bilo zabavno i ultra kao jao veselo, super, meni baš bilo emotivno, baš mi je bilo predivno jer nisam samo nastupala sama sa svojim plesačicama, nego na kraju tog nastupa su naravno i dreksice upotpunile moj nastup i baš mi je bilo predivno, jedan od lepših uspomena koje imam iza sebe. Kako si se nosila s tim pretnjama koje si dobijala? Jesi odgovarala na neke od njih ili kako reaguješ kad vidiš da neko ima potpuno... Mislim, ja se i dalje lomim negde da li da objašnjavam i pokušavam procenim kome vredi objašnjavati i kome ne, ali mislim da ovo si baš lepo malo pre rekla da svima treba malo nekih temeljnih informacija o svemu. Jeste, da. Mislim da možeš da osetiš po prirodi poruke. Da li je to izgubljen slučaj zauvek ili ipak postoji neka šansa. I tu sam podelila ono, neki ljudi koji mi jednostavno kažu da bi mi polomili lobanju. Mislim da zaista nema šta da objasnim jer kao to je već toliko daleko i ukorenjena neka mržnja i agresija da zaista mislim da ne znam kako bismo našli zajednički jezik, a bilo je mnogo ljudi da ti vidiš da oni nisu upućeni, da je to ono s kolena na koleno. Znaš, kao, opet ono što sam spomenula, opcija 1, 2, 3, 4 zida ili šta se već konstantno provlači. I ja ako osetim da tu ipak postoji neka poenta i smisao, ja se uključim, ne bude mi teško, ono, postavim pitanja koje će ga možda navesti da porazmisli, dam neke svoje argumente i to je to. Pokušala sam sad naravno da je na osobi, ne mogu na sve ja sama da prosto utičem, ali sam ako ništa drugo pokušala. Sada stupam u rubriku koja se zove u svakoj emisiji zašto je psihoterapija važna i gotovo sa svakom sagovornicom potegnem tu temu. Ti si nedavno nešto progovorila o tome, čitala sam i post čak okačila posvećen toj temi.
eto, ovaj sad par minuta koristimo da promovišemo psihoterapiju kao nešto super. Šta je tebi donela, eto, i koja je tebi, sad ću opet iskoristiti iz TED Talka, jako si lepo nešto definisala, rekla si da postoje ti emotivni čepovi i to mi se baš jako dopalo i pričala si kako u tvom poslu srećeš mnogo ljudi, upoznaš puno ljudi, a na kraju se zatvoriš i negde ostaneš sam sa svim tim emotivnim čepovima. Yes. Koliko ti je značila, eto, psihoterapija i šta ti je donela? Mnogo, imala bih toliko toga da kažem u vezi sa tom temom, kao nadam se da ćemo imati dovoljno vremena. Prvenstveno, odlučila sam se za psihoterapiju u trenutku kada sam mislila da mi nije nešto preterano potrebna. Verovatno svi žive kao u toj zabludi. Obično ljudi osveste potrebu za tim kada si baš na ivici, a zapravo bi to trebalo da bude neka vrsta mentalne higijene, kao što ideš i održavaš neke druge stvari kao kod sebe. I zapravo meni najviše vremena trebalo da krenem na psihoterapiju, da se odlučim za to, samo isključivo zato što sam se plašila da neću završiti u nekim pogrešnim rukama i strašno me plašilo da ću morati da menjam psihoterapeuta, da neću odmah da kliknem. Jer sam čula, pričala sam, imala sam neke drugarice koje su uveliko išle na psihoterapiju i one su me zapravo konstantno podsjećale koliko je to važno, pogotovo za ovakvu vrstu posla, gde je zaista mnogo veliki pritisak. Međutim, pamtim, u jednom trenutku sam imala toliko preporuka da ja nisam znala odakle da počnem i kao kome da se prepustim, i mislim da mi je to bila glavna kočnica, taj neki moj problem sa poverenjem, kome da se zapravo prepustim. I onda sam u nekom jedan dan rekla, Ema, znaš šta, po nekom svom osjećaju, pa šta bude, biće. I tako sam upoznala svoju Irenu, genijalnu ženu koja me kupila odmah na prvoj psihoterapiji. Bilo je jako smešno naše upoznavanje, po znacima navoda, preko telefonskog razgovora, gde sam već shvatila da ćemo itekako imati o čemu da pričamo, jer sam je ja pozvala, rekla sam je kao da sam dobila preporuku i tako dalje, želela sam da zakažem svoj prvi termin i krenula sam naravno sa svojim pitanjima i podpitanjima, kao stari dobar štreber. Odmah preko telefonskog razgova. Ja sam zvonu, Irena, dobro, zakazali smo datum. Recite mi, šta ja da spremim za svoju prvu sesiju, ako mogu tako da nazovem? Možete da date domaći zadatak. Da, koji je moj domaći zadatak? Da li treba kao od neke najhitnije do najmanje hitnije teme, da li želite da neke podsjetnike, gde ona krenula bukvalno se smeje, kaže, Saro, ovo je možda jedini trenutak kada zaista treba da se opustiš i prepustiš, ne treba ti nikakav papir, olovka, podsjetnici i slično, samo ti dođi. I koliko god da sam čitala o tome i čak donekle, da kažem, studirala, opet me uhvatila nespremnu. Jer sam ja totalno očekivala, znaš, odmah ćemo da krenemo s roditeljima. Ili tako nešto. A ona je došla i onako, kao sve vrlo onako simpatično i šarmantno. Kao, pričaj mi o sebi, kako bi opisala sebe u 10 reči? Ako se ne varam, tako smo krenuli razgovor. Ja sam krenula da plačem. Zašto svi ona? Ja ne znam zašto. Kao, ne mogu zazvati, kao, lojalna, kao, prva reč je, lojalna, poteća, i Irena kao, i onda vidim da ima dnevnik, vi ovo sve zapisujete, izvinite, kao, sad ću da pokušam da budem bolja. Tako da je bilo vrlo, vrlo zabavno. Prosto tada te preplave neke emocije, mislim, koje si ti ispod tepiha gurao godinama. I tad je krenulo druženje koje mi mnogo značilo. I u tom trenutku, kažem ti, kada sam mislila da mi kao ne treba, zapravo smo imali tekako puno, puno tema za razgovor. Beskreno sam zahvalna što smo krenule da radimo pre 2022. godine, početak 2022. pre Beovizije. Mi je bio toliko neki težak period. Nije se ništa konkretno u tolikoj meri, mislim, loše desilo, ali mislim da sam došla do neke tačke pucanja, jer malo je i u meni taj moment, ma sve je super, sutra je novi dan, i kada se desi neka najveća drama
svi se šalo u vezi sa tim. Sara kad je najveća drama, ona je najsabranija, zapravo najmanje očekujemo od nje, jer je ona obično ta koja previše sve pazi i tako dalje. Kao, sve je okej, okay, ljudi, ne postoji problem, postoji rešenje, a ja u sebi. a do toga nisam svesna. I mislim da sam došla do tačke pucanja zapravo nakon nove godine u Beogradu, znači kraj 2021. početak 2022. I baš sam imala nekoliko meseci, malo se to i nastavilo, malo i Beovizija osetila. Mm-hmm. Mislim, ljudi to nisu mogli da vide ni da pretpostave, ali baš sam bila, ne znam ni kako to da objasnim, u nekoj dimenziji koja nije baš bila ova naša, sa puno nekih opsesivnih misli i fokus mi je bio potpuno, ne znam, jako, jako čudan period i dan danas nisam sigurna šta je bio trigger, ali da, velika, velika, velika sreća što sam mnogo pre toga krenula na psihoterapiju i što sam imala svoj glas razuma, mm-hmm, sa kojim sam već toliko radila i sagradila poverenje da mogu odmah u startu da se otvorim i da odmah radimo na tom problemu, mm-hmm, da kažem, koji se desi u tom trenutku. Tako da bih svima preporučila, ne samo kada se nešto desi strašno, jer je tad već i telo i glava u crvenoj zoni. Zanimljivo mi je ovo sad što si pomenula, jer mislim da je taj neki sad teror sreće svuda nekako prisutan i kod, ajde, običnih ljudi, kod svih nas, i da, društvene mreže i sve, naravno, ostalo. Čak i neke stranice namenjene psihoterapiji na Instagramu se gaje neki taj teror sreće, znaš, kao budi najbolja verzija sebe, budi stalno srećen, budi ovo, da, budi, da, ono. Idemo u drugu krajnost. Da, a ja verujem da je čak u javnom poslu, gde su kamere negde non stop oko tebe, gde je uvek tu neko ko snima, slika, šta god, to još prisutnije. Koliko dozvoljavaš sebi da se loše osjećaš i koliko ti je to važno zapravo da imaš prostor za tako nešto? Da, pa kao što sam i malo pre spomenula, imam taj moment da sutra je novi dan, malo to i potisnem i suštinski ja jesam srećna i vedra osoba. Mm. Mislim, i retko kad me nešto baš u tolikoj meri poljulja da padnem i da sad ne znam kuda ću. Možda i zbog tog mindseta, kao što sam spomenula, postoji rešenje. Mm-hmm. Nije kraj sveta. Ajde da vidimo kako ćemo ovo da rešimo i tako dalje. Doduše, možda se i baš zbog toga dešavaju emotivni čepovi. Naravno da je to neka vrsta pritiska, i da povežem ove dve teme, sreću i psihoterapiju. Ljudi su toliko navikli da je sve prelepo. Wow, dečak, kada sam na društvenim mrežama u nekom trenutku okačila nešto u vezi sa psihoterapijom i tako dalje, novine, to jest mediji su preneli to, naravno da je opet naslov bio nešto senzacionalistički, i ajde što ljudi koji me ne poznaju su se javljali, nego neki, ne samo poznanici, nego prijatelji su mi se javljali sa porukom da li je sve u redu. Mm. Dakle, čim nije, da, slika, dalje tabu ovde, i dalje, da, i dalje, iako su to vrlo obrazovani ljudi, odmah ti se prva reakcija, možda i kod svakog od nas, samo što su ljudi možda naučili da filtriraju ili šta već, da čim nije neka lepa slika, odmah je kao psihoterapija, nešto loše, nešto nije u redu sa njom, ne, kao, samo sam poželela da podelim psihoterapiju, a ne samo lepe slike sa koncerta i tako dalje. Da, išla sam na psihoterapiju jer ne samo da sam želela da delujem srećno, nego sam imala taj moment, ne želim da mračim ljude. Mm-hmm. Ne želim ja da mračim ljude sa svojim problemima. Pa čak ne samo neko koga sretnem, ja tipa u tom trenutku ne znam šta sam doživela, do pre minut sam plakala, sad mi neko, ne znam, traži sliku, pa se ja sada kao potrudim da to ne primeti, jer sam svesna da me je tad sreo, možda neće nikad više, i ne želim da ostavim pogrešan utisak, nego sam se čak i suzdržavala kao od iskrene priče i otvaranja kod svojih ljudi,
ne zato što nemam poverenja, naprotiv, podelila bih apsolutno svaki detalj sa svojim ljudima, ovaj, nego kao taj moment da ih ne mračim. Da ih poštediš. Svako sad ima svoje probleme, gde još sad njima da stojim na muku. Ja verujem da mnogi ljudi tako razmišljaju da je to zapravo moment koji nas je doveo do mnogih stvari koje proživljavamo ono, poslednjih nekoliko godina. Kao pričajte ljudi. Zbog toga su tu i prijatelji, ne samo da otputujete negde, izađete i da popijete kaficu na terasi, nego da se stvarno otvorite i da shvatite da svi proživljavaju te stvari. Loš period, lošu situaciju u porodici, sa partnerom, sa sestrom, bratom, prijateljem, ne znam, u poslu, da nije sve kao što izgleda. Tako da pričajte, pričajte, pričajte. Da, to je super poruka. I sad, neću sad previše da te cedim, ali ono što me zanimalo jeste, mediji su često to pratili, tvoje emotivne veze, i negde postali ono opsednuti kao, znaš, s kim je sada Sara, šta radi Sara, ovo ono. Koliko je teško uopšte imati emotivnu vezu u takvim uslovima? Mnogo volim. I baš mi je zanimljivo, na primjer, kad rešiš da se autuješ ko ti je dečko, taj trenutak, da, znaš, šta treba da zasluži. Prvo, mnogo volim taj moment kada je članak o nečemu potpuno levom, ali mora na kraju da se, znači, ne samo da se spomenu, nego sličice da se poređaju, znaš. Bila je sa tim, znaš. To obožavam. Jer stablo jedno. Čisto da me podsete, u slučaju da sam zaboravila da me podsete. Jeste, stvarno su opterećeni, od uvek bili kao, mislim, sad ne znam da li to verovatno je sa svakom kao poznatom ličnosti, ali kod tebe sam baš primetila da obožavaju, to se baš lepo da podsete ono, u slučaju. Da, pa ne znam, mislim da je to nešto što suštinski zanima ljude, mislim, ne možemo ni kriviti samo medije, naravno da je vrlo važno šta oni pružaju i predstavljaju, da, ali vole ljudi da pročitaju ko je s kim, koja se drama desila, vole da pročitaju i srećnu ljubavnu priču, ali i tekako vole da pročitaju i neku dramu i neki krah. Valjda iz te želje da se poistovete, zapravo treba i tu malo, treba imati širu sliku i toga. Ljudima je potrebno, jer nekako javne ličnosti deluju kao nešto daleko, da, i nerealni standardi su kao u pitanju, i onda ti pomogne malo da se poistovetiš sa njima kada se desi neki krah, kada se desi neki kraj veze, braka, ovaj, i tako dalje. Ja sam do pre par godina uglavnom izbegavala, želala sam nekako da fokus bude na nekim drugim stvarima, samo što sam shvatila u nekom trenutku da je krenulo da me opterećuje, i samo se desio neki switch, i zbog toga što nisam želala više da me opterećuje, a i smatrala sam kao da sam se vrlo profilisala, da je jasno na koji način sam želala da izgradim ovu priču, i sad kad podvučem crtu, najčešće sam sa sadašnjim zapravo momkom kačila na društvenim mrežama neku vrstu sadržaja, ne toliko često, ali opet svakako češće nego ranije, verovatno zato što sam osetila tu slobodu i neku vrstu sigurnosti. Naravno, kad god tako nešto privatno podeliš, svašta nešto može da se nadoveže, što i nije toliko lepo, sad da se ne udubljujem, ovaj, ali da, ponekad shvatiš da treba da čuvaš za sebe tu svoju sreću i privatnost, ali opet, ali opet ti rekao, prirodno je nekad da hoćeš da podeliš, kao mislim, želim da podelim da to, ali na šta bih rekla u vezi sa ovom temom, da najčešće ljudi misle da je u javnom svetu teško graditi samo partnerske odnose. A zapravo ja sam možda još veći pakao prošla sa prijateljicama iz ovog posla, i mislim da se nedovoljno priča u vezi sa tom temom, jer tu je zapravo stvar možda još tužnija, jer između dve prijateljice iz jednog posla baš ljudi vole da nekako testiraju to prijateljstvo, da li tu neko, nebitno da li je ono, da li su dve pevačice, pevačica glumica, pevačica influencerka, sad šta sve može da bude opcija, ali kao
imaš pritisak konstantan gde ljudi zaista obožavaju da komentarišu da li neko nekog iskorišćava, ko je popularniji, da li je iskoristi tu, ko je lepši, ko je zgodniji, pa to zaista postavlja se neka pitanja koja mi ne bi bile na kraj pameti i vrlo je neprijatno. Takođe, doživela sam u nekoliko navrata, za nekoliko slučajeva, da ljudi pokušavaju čak i da naprave neku, da bukvalno izmisle neke priče da bi Izazvali neku. Izazvali nešto kao, ili pokušaju da ogovaraju neku moju prijateljicu sa mnom da bi valjda testirali, videli, da. Ne znam, da vide, jer verovatno im misle da je to sve lažno i ja verujem da ima i tekako puno lažnih prijateljstava i svega to na što posumnjaju, ali taj moment kao da te testiraju, da pokušavaju da ogovaraju sa tobom određenu osobu kao na pogrešnoj si adresi. Mislim da si dalje ovde, znaš, isplati da gradiš tu neku sliku ženskog rivaliteta i te slike kao žene, ženi vuk, i njima je sad to zanimljivo, znaš, da se umesto da zapravo grade neku priču o solidarnosti i nekim zajedničkim pozitivnim stranama, mediji često tako sukobljavaju žene jednu na drugu, ja bih rekao. Da, ne samo koleginice, kao što rekoh, i ne pokušavaju samo da partnerski odnose onako zabibere, nego i tekako se to dešava i kad u pitanju prijateljstvo, što je potpuno bizarno, ali da, ima toga i tekako. Još nešto sam htjela da te pitam, znači ja nemam pojma koliko smo mi sad ovde i koliko smo odužile. Ja nemam predstavu, sada mi kažeš 30 minuta ili sat ili dva i po, nemam nija pojma, ali ajde da probam da progurem još jedno pitanje. Eto, rekla sam ti da sam se ja bavila plesom i meni je ples negde ostao kao neko najinstinktivnije izražavanje i osjećanja i svega, i obožavam ples i žao mi je što nemam puno vremena, ne puno nego uopšte se zapravo, ono, ako ne možemo da ubrojimo ispred ogledala sa fenom u ruci ili četkom za kosu, kao to je moja doza plesa danas, ali šta tebi ples zapravo predstavlja i jesi ti bavila plesom pre nego što si postala Sara Jo i eto, šta ti se omogućuje, jer vidi se i u tvojim nastupima i to koliko uživaš i koliko pažnju prideš tom delu posla. Hvala. Pa mi zanima lično, eto, šta ti se znači ples. Prvenstveno, to je moja prva ljubav i mnogi se iznenade kada čuju da zapravo sam tokom svog života bila mnogo više posvećena plesu nego pevanju. Prvo je došao ples u moj život, a onda tek kasnije pevanje, i to opet na neki, po znacima navoda, površni način, u smislu konstantno se pevanje provlačilo od kad sam bila zaista mala. Ali plesu sam se baš posvetila, išla sam prvo na balet, pa na modern ples, pa na hip hop, tu sam se definitivno pronašla i dugo sam ga trenirala. U nekom trenutku sam prestala jer sam se i selila više puta na relaciji Italija-Srbija i u nekom trenutku i zbog studiranja i tako dalje. Ali da, pevanje je došlo kasnije i to u formi tipa YouTube kavera. Tu sam kao htela da isprobam svoje umeće, bilo mi je zanimljivo u tom trenutku, pamtim nešto pre početka srednja, mislim da sam krenula da se snimam u svojoj sobi. Što si prvo snimila? Na žutom zidu, nadam se da sam sve te snimke hajdovala. Proverit ću još jednom kad stignem kući. Da, pa ne mogu da se setim što je bio prvi kaver, ali ono, prelomni trenutak kada sam se zaista posvetila svoj YouTube karijer je to kada sam u nekom trenutku imala žute zidove u svojoj sobi i čak neki ljudi pamte to, u prvom glasu su naravno otkrili sve što nije trebalo. Obožavala sam, dakle, da se posvetim svakom detalju. Ja sam samo u sebe šminkala, frizirala, pa napravim styling, ali naravno do pola, pošto se samo snimam kao od ovde. I svašta sam nešto ono obrađivala, od, ne znam, Amy Winehouse, Beyonce, Rihanne, Britney, svašta. Od nekih old school hitova tipa Destiny's Child pa do nekih novih. Ali da se vratim plesu, da, to mi je prva ljubav i bit ću verovatno zauvek zaljubljena i verovatno mi zato i toliko znači što se moj partner bavi time, što je koreograf, zapravo smo se tako i upoznali.
jedan vid izražavanja i svojih emocija i nekih delova ličnosti koje možda inače ne bih pokazala. Pamtim da je u Prvom glasu Srbije bio neki prilog jedne nedelje, zapravo imali smo kao tematsko veče, seksi veče ili tako nešto, i onda prilog pre nastupa je bio tome kad se ti osjećaš seksi. I ja se prvo onako kao uplašila šta ću da kažem kad se osjećam seksi, kad se... I onda kada sam bolje razmislila, kad plešem, kad plešem se osjećam seksi, naravno sad zavisi od koreografije, koncepta i tako dalje, ali to je trenutak kada se prepustim, kada uživam čak u sebi. Mislim, ljudi umeju da sitničare, da svašta nešto traže kod sebe, šta ne valja i tako dalje, ali mislim da kada se prepustiš muzici i pokretu, da zapravo možeš da se osjetiš dobro. Sad, naravno, zavisi ako, na primjer, spremaš neku koreografiju za neki nastup, vidjet ćeš ti tu opet neke stvari koje ne valjaju, ali mnogo je lep taj trenutak kada se prepustiš i ne razmišljaš preterano, nego kao you're feeling yourself. Meni je isto Rozalija isto jako super zbog toga. I ona ima te i jako neki inovativni pristup i plesu i svemu. I videla sam da si ti bila na koncertu. Da. I zavidela sam ti kako je bilo. Ja, fenomenalno, bukvalno je, pratim od njenih početaka i neverovatna bi bila još tada kada je bila malo manje ekscentrična. Uvek je ona imala tu crtu ekscentričnosti, ali definitivno je to pojačala sad vajda kako je istekla samopouzdanje i neko iskustvo. Šta reći o Rosaliji, toliko posebna, prosto doživjela je to sve što je doživjela za, krenu sam kaže, za kratko vreme. Verujem da se ona i tekako mučila zapravo da stigne do ovde, ali nama deluje možda nama kao... Nama deluje kratko. Da. To što je sve kao inovativno je, ali deluje da se nije trudila zapravo opet. Da, vraćamo se naš nešto, na to da. Da si te kako trudi, ali kao izađe na scenu u nekom outfitu koji nijedna druga zvezda ne bi izabrala. Izađe ponekad i nenašminkana ili skida šminku na sceni. Svi imaju uglavnom ženske plesačice. Ona izabere da ima muške plesače koji su potpuno različiti profili. Obično se zna da se pazi na visinu, građu, da se uklopi, da ima ovo, da ima ono. Ne, ona je bukvalno imala najrazličitije plesače. Stalno je neka kontra, ali ti vidiš da nije, ne deluje kao da je namerno. Baš nekako ide uz nju i ne znam šta bih pre istakla u vezi sa njom. Prvenstveno zapravo glas, boja glasa, tehnika, vidi se da se tu radilo i tekako. Zatim ples, to što je njenu kulturu u sve to ubacila i stalno provlači i kroz koreografije i kroz pevanje i kroz kombinacije. Baš sam zaljubljena u nju. A inače, karte sam dobila od Žige za svoj rođendan. Plakala sam kao malo detence. Ja ne znam kada sam imala takvu vrstu sreću i uzbuđenja. Bukvalno kao malo dete. Da, verujem. Mislim, meni je njen koncert kao nešto što stvarno najviše priželjkujem. Jest, genijalno. Hvala ti na razgovoru. Za kraj, eto da pitamo, sad svi vjerojatno čekaju nastupe, s obzirom da je album izašao. Kada možemo da te slušamo uživo, gde, jel se raduješ sad izvođenju? Nisi do sada, nešto si malo, 2-3 pesme izvela pred publikom možda. Jeste, da. Na Meku je bilo nešto, čini mi se. Da, tu smo kao malo tizovali ljudi, jer zaista nisam više mogla da izdržim, da ništa ne radim, jer sam obećala u nekom trenutku, mnogo mi je bilo žao što sam Divlju toliko ranije izbacila, Divlju i Zrne, godinu dana, pre albuma. Onda sam u nekom trenutku obećala da neću ništa da izbacujem i čak u nekom trenutku smo prestali sa nastupima, jer nisam želala da koristimo taj neki, da kažem, poslednji repertoar, nego sam htela da se posvetimo novim pesmama, novom repertoaru, novim koreografijama na kojima i dalje radimo. Odjednom sada imamo kao 10 novih pesama, to je 2 sam već izvodila. Tako da ćemo sada imati miks u narednom periodu, što priprema i usavršavanja novog repertoara i što se tiče i koreografije i kostima. I mnogo volim i da radim remikse, mashupove za nastupe. To kogod je bio na mom nastupu zna, stvarno od uvek u tome beskreno uživam. I jedva sam čekala da krenemo sa nastupima iz više razloga, što sam bila nestrpljiva naravno da podelim nove stvari sa ljudima, da osetim njihovu reakciju,
mnogo volim da nastupam. Znam da ne vole svi izvođači. Ja to baš volim. Dakle, pored rada u studiju, to mi je najomiljenija stvar. Svaki detalj u vezi sa nastupom je nešto što ja obožavam. Tako da ćemo se družiti po regionu od nekih festivala koje do sad nisam radila, nisam imala prilike. Ne znam, Foam Fest u Rumi, pa ponovo se družimo u nekim gradovima koje mnogo volim, ali na nekim novim, da kažem, festivalima, što me jako raduje. Banja Luka, Sarajevo, Cetinje, baš svašta nešto. Beer Fest, Fresh Wave. Možda je zapravo i leto omiljena sezona zbog tih festivala i tih nastupa na otvorenom. Nismo pomenuli, ali tebi uvek si isticala to da su ti roditelji bili velika podrška, i mislim da je isto, eto, da ne bude da ih nismo spomenuli, da možemo na kraju. Jeste, da, baš mislim da sam velika srećnica što imam za kraj, taman, za njih. Verujem da će oni slušati ovaj podcast do kraja. I da će do kraja to uraditi. Baš velika srećnica, jer su uvek bili tu. Ja verujem da koliko god da sam bila dobro dete, da sam imala zaista raznorazne neke faze i challenge, a oni su opet bili tu i spremni da me razumeju i da da ne pristupe nekako površno, nego da zaista se udube i shvate da, mene, a i možda taj trenutak, period, fazu i tako dalje. I mislim da ovaj put ne bi bio isti, jer su oni ti, ne samo koji su mi rekli idi, probaj, mi ćemo biti tu s tebe, nego su mi pripremili šta bi sve to moglo da se desi. Malo su me vraćali u realnost, jer vrlo lako možeš da poletiš, da se zaneseš i da doživiš taj neki lažni glamur kao jedini pravi svet, zapravo ne. Tako da fenomenalan mi je taj balans kod njih, s jedne strane bezuslovna podrška i ljubav, ali opet i povremeno kao se desi jedan šamar realnosti tokom razgovora da me podsete neke stvari i da me malo vrate. Kao neki glas razuma. Jeste, da. Eto, super što smo ih pomenuli na kraju. Hvala ti puno za ovaj razgovor. Bilo mi je baš prijatno i vidjet ćemo koliko je trajao. Baš ne mogu da pretpostavim. Sve iza scene se smeju. Ne, zato što ja imam to da razgovor mora traje sat vremena i sad me uhvatila nervoza jer smo sigurno dalje od sat vremena. Pa! I da prekinemo. Delo mi kao da smo bliže drugom satu, ali dobro. Ajde, sećemo ovde.